Zdravo, dobrodošli svi u moj live stream. Nadam se da ste dobro, nadam se da me niste puno čekali, nadam se da vam je lepo prošao dan, vikend, šta god. Ja bukvalno živim život da ne znam ni koliko je sati, ni koji je dan, ni koji je datum, ni ništa. Kosa mi je malo pri raspadu, a znate što? Zato što sam je oprala i nisam je na vreme osušila, tako da... malo se raspada, malo sam se čak istalasala ovdje, ali bože moj. Inače, stavila sam crne gojice, iskreno savršene su. Razmišljala sam da li staviti plave, da li staviti boje noktiju. Inače, ovo su moji nokti koji ih nije video ranije. Iskreno, moje prelepotice, baš sam zadovoljna. kao što vidite po naslovu ovog live-a, danas sam pripremila novi dress to impress sa idejom oblačenje u karaktere iz crtača. Ja se nadam da se ta ideja zapravo sviđa i da ćemo se danas super zabaviti, da ćemo se svi zajedno oblačiti, da ćete svi da se joinati i sve. Ovaj live nisam htjela da bude short live, zato što jednostavno želim da lajvam ovako da bi imali veću preglednost što se tiče Roblox i svega, pa ćemo neki narodni live da lajvamo short live. Vi mi recite koje vama bolje live, short live ili ovakav live. Meni su oba dobra, uživam dok lajvam u svakom slučaju. Kaže, zašto nije vertikalno? Pa ne znam. Ja nastavno sam htjela ovako da lajkam, lajvujem. Vi obavezno bacite... Bože, gledam u svoju kosu, neverica. Vi obavezno bacite like, sub, sve živo. Stvarno, bacite like, idemo odmah na 1000 lajkova da izguramo tu brojku. Ja ću pomerim ovdje sebe sa strane i da uđem u Roblox. Nisam ušla u Roblox, niti ništa. Znači, kao i uvek, spremna počinjem ovaj live. Ju, brate, što mi je nešto. Kosa mi je bukvalno prečudna, znači. Sad ću da vidim, evo vidite, ovdje sam moram kameru malo da podi. To je to. Ko se bude subo, trebao bi da izađe valjda na ekran. Boga piti, valjda će izaći, valjda neće. Ja mislim da je meni ovaj experience za ljude otvoren, da mogu da se joinaju. To samo mogu sekundu da vidim. Vi bi ja crče već. Vi mi obavezno pišite u live chatu, komentarima, ako gleda ovaj live nakon što je bio live. Kako ste, šta radite, kako ste proveli dan, da li vam nedostaje školica, da li jedva čekate školicu. Join everyone, everyone. Dobro, to mi je već namješteno, barem sam za nešto spremna, ako ne, ni za šta. Samo ja da znate moju foru, da moram prvo da restartujem link, da vam pošaljem link, da ovo, da ono, da ono. Kaže, kad čekamo 300.000? E, ljudi, ja se nadam da 300.000 ide u sljedećem mjesecu. Iskreno, ono, full sam hajpovana i jedva čekam. Tako da obavezno lupite subscribe ako je neko nov od vas. Možda si ti sad nov, tako da lupite subscribe dugme da idemo do 300.000. Nadam se, kaže, može poz carice, kraljice, veliki pozdrav za Simija. Ne Simija youtubera, nego neki Simi u chatu. Sačekajte samo ja da odradim ovo za server, da možemo svi da se joinemo. Znači, generišemo nov server. Ja prva ulazim, ja vam šaljem link i ovako. Iskreno, evo vam link u chatu. Razmišljala sam koje... Šta mi zabavio ovaj chat, samo sekundu. Ok. Razmišljala sam koje zapravo teme mogu da budu u ovom dress to impress za ovaj live i mislim da je jedna od savršenih tema Disney princeze. Tako da ću ja kupiti temu Disney princeze. Eto, Disney princeze i platit ću 75 robuxa, bre, 75 robuxa plaćam da bi se tako oblačili. E sad, što se tiče, samo ja da otvorim ovu novu opericu. Inače, pišite mi koji operativni sistem, koji pretraživač koristite. Ja koristim operu. Disney princes. Znači, Disney princeze, njih ima puno, to znate i sami. Znači, kao što vidite na ovoj slici, njih ima, samo da vidim, open image. Njih ima baš puno. Vi bukvalno izaberite jednu princezu koju će da se oblačite. Evo, ja ću biti ova iz Lepotica i Zver crtani. Moram tako cringe da ukucam, da vidim kako se beše ona zove, jer ne ugo se. Ljudi, kako se zove beše ova iz Lepotica i Zver?
Likovi. Ja zaboravila, čekaj. Dobro, neću samo u slike. Bela! Bela se zove. A sam ja omatorila kad ne mogu setim bukvalno njenog imena. Znači, ja se oblačim u Belu. Vi, čekajte samo da im dam i objas. Dobro, tu mi je. Okay. Znači, ja se oblačim u ovu ovde plavu. Žutu princesu. Vi birajte u koje ćete da se obučete. Ko se ne bude joinovo, joinovo će se u sledećem, nikakav problem. Tako da ona, boga mi, ona mi ima malo svetliji ten, tako da ću staviti ovako skroz svetao ten. Faca ko faca, ne mora mnogo da pametujem oko face, bukvalno ću staviti neku koja se smejuri i koja je onako slatkasta, možda ovo mi je previše mladolika faca, ovo mi je previše, pa možda realno da stavimo ovakvu facu, jer realno ona se, malo sam pokazala bukvalno OBS, ona se na ovoj ovde slici smejuri, tako da možemo staviti nju. I možemo da stavimo ovu prelepu haljinu i gledajte sad. Znači, njena haljina je bukvalno full žuta, sem ovog dole, u stvari ne, i to je, da, ono vuče na belo. Znači, gledajte kako ovo dole vuče na belo kao ovo od ispod, tako da ćemo to, čak i bežite žene, ovo više, bukvalno je ove boje haljina ovako, ma stavit ćemo cijela da bude ova žuta. Sad ona ima ove, ovako, ovo. Jer vidite, prelazi joj kao lakat. Znači, na tome ćemo staviti... zašto neće me... Okej. I trebaju nam rukavice. Znači, na rukavicama skidamo ovo i stavljamo ovakoca. Realno, kida. E sad, štikle kakve nosi, nemam blage veze. Mogli bi to malo da istražimo. Lepotica iz Verlikovi. Jao, izašla sam sučen. Evo ga, malo se vidi. Znači, nosi ove... salončice, ove ovde, isto su žute boje. To je to. Čak i ovde mogu s obe strane da budu ok. I da vidimo šta smo još zaboravili da joj stavimo. Zaboravili smo da joj stavimo neku kosicu, koja je ni loknasta, ni prava. Ja ne znam šta je ova kosa. Stavit ćemo, možda, ma ne. Ova kosa me podsjeća na nju, jer vidite da ona gore ima kao neku punđicu, malo mi je... Ne znam baš. Nije mi baš za ovu kosu. Čekaj, mora da ustanemo, da sednemo. Ovo je njena kosa. E, ovo je njena kosa, bukvalno. E, ova boja. Čekaj. Malo smo se zeznuli. E, ovako. To je to. To je njena boja. I šta je još preostalo da stavimo na nju? Ona ima neke minđuše kao tačkice. Ja čisto sumnjam da te ovde minđuše imaju kao tačke. Da, imaju ove neke... koje su VIP-ove. Ne, vidi, ove mogu da se stave. Ma, ona nema ovako, ona ima neke tačkice, ali kao što vidite, nema, tako da morat ćemo ove neke viseće. Dobro, te nemaju te minđuše, imaju ove isto. Znaš kako ćemo? Stavit ćemo ove, pošto one realno idu kod tačkice, i onda ćemo u tačkicu da stavimo da bude žuta. Znači, verujem da će, to je to. To je to. I ovo dole nek visi onako belo da se bukvalno skoro ne primećuje. Ljudi, ocenite moju Disney princezu od 1 do 10. Ja mislim da je realno slay. Sam da im objasnim kako vi to vidite. Evo ga. Realna priča. Zašto me ovo oko zezo? Čekaj. Evo ga. Evo je ona ovde. A evo mene ovde. Kako se čini moja princeza? Ocenite obavezno od 1 do 10. U komentarima ili ti u chatu. Kad vidim ovaj Steam da mi ljudi ulaze, čekajte samo da ugasim Steam, molim vas. E, ljudi, hvala vam na follow-u, ko me follow izlazi ovde na ovde. Hvala puno, samo ja da ugasim ćaskanje na Steamu. To je to. Ljudi, obavezno kad se budete oblačile, vi što se oblačite sa mnom u igri, napišite mi koja ste Disney princeza da bih ja znala kako da ocenjujem. Znači, obavezno. E, sad mogu da ugasim ovu Disney princezu sa strane. E, to je to. Kaže 10 od 10. GG. Kaže, možeš poz. Veliki pozdrav za ceo chat. Lajkujte stream ako niste, obavezno. Moram pijem vodu, brat. Kaže, Šmigo, meni neće da uđe preko linka. E, pa lagano, ući će ti sljedeću, nema veze. Ući će ti next. Ju. Ovaj mikrofon mi je... prečudan, bukvalno moram da vidim da kupim ovu novu ruku ili nešto, jer ne mogu, brate, gledaj, pojede me ceo mikrofon, jako licno sam, jedva se vidi.
Ljudi, obavezno mi pišete koja ste Disney princeza da bi znali kako da vas ocenimo. Ja sam ova iz Lepotice i zvera. Kaže, kineska verzija, belajde tišina. Kaže, može poz. Veliki pozdrav za sve u chatu. Wow, prva dama, gledajte, opa, opa, realna priča. A baš sam se lepo obukla, ja sam ponosna na sebi, iskreno. Baš mi je ono top topova. Kaže, možda srce za screen. I jao, ovo je ona Disney princeza, ona što ima tamniji ten, ona... Kako se beše zove? Nije Tina, brate, ili jeste? Ja za ovo dajem peticu, meni je ovo slay. O, slay! Baš mi se sviđa, iskreno. Je mnogo kasni, ma ne kasniš, bukvalno tek smo počeli. Ovo je, ne znam koja je princeza, čak u patikama, tako da ćemo dati trojku. Nisam sigurna na koga me podsjeća ova princeza. Veliki pozdrav za Vukašina. Kako je novke? Ono ga tamo Blej, odlično je. Odlično je. Bacite like ko nije obavezno. Idemo na 1000 lajkova. Kaže, nema link. E, sad ću da poštenem. Dijana nije stigla da se obuče. Unlucky. E, ljudi, ko još uvek nije, nek uđe u moju Roblox grupicu. Idemo na 5000 membera, ja mislim. Da, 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 imamo 4600 membera, tako da, ko nije ušao, evo vam link u chatu, upadajte. Ovo je pokušaj moje princeze, tako da daćemo dvojku, jer nije stigla da je završi. Znači, grupa. I ovako ću da vam pingujem gore, da ne bih morala stalno da vas smaram, da vam šaljem link. To je to. Samo sekundu. Okay. Koja je ovo Disney princeza? Daćemo dvojku, pošto nema ni štikle ni ništa. Ljudi, morate biti brzi s oblačenjem da bi vaša Disney princeza imala smisla. Čudna mi je kosa mnogo danas na lajvu, mnogo sam čudna. Zašto niko nije stigao da se obuče? Sad kad opalim po hejtu, najjače. Ej, obavezno mi pišete koji sledeći crtani da se oblačimo. Ja imam jednu ideju, ta ideja je na thumbnailu, tako da ono, može poz. Veliki pozdrav za Jelenu. Kaš, Migo neće da uđe. Ući ćeš u sledeću. Zašto nije niko stigao da se obuče? Šta je ovo? Ja tamo mislila bit će fan onako kao Disney princezi. Pogledaj šta vi radite. Pogledaj šta vi radite. Sada ruke tvoje osjećam na sebi. Ne. Vi ste totalno omašili temu, totalno. Ovdje ćemo dati trojku i ja ne znam koja je ovo Disney princeza. Kaže, oblačite se kao Winx. E, oblačili smo se u prošli, kaže, štrumfovi. Realno, štrumfovi su kidalice. Kaže, Sunđer Bob. Može Sunđer Bob. Realno, može Sunđer Bob. Lamija slay. Lamija otkinula, Lamiji dajemo peticu. Lamija je, kaže, bibička je slay. Kaže, ja sam uzela tvoj Roza Stitch majicu. E, hvala ti puno na tome. I sada ruke tvoje osjećam na sebi. Kaže, najlepše sjalo. Mua. Ovo nije stigla da završi. Vidi kako je lepo zgličovalo ovo ispod. Za ideju ćemo je dati četvorku, iskreno. Baš mi sviđa ideja. Bella Place. Place familija. Samo što nije stigla da se završi. Ovo mi daje vibe one jedne, ovo dajem pet. Kako se zove beša ova princeza, ljudi? Ona što ima rozu haljinu i plavu kosu, ima krunicu neku na glavi. Ja sam boravila kako se zovu Disney princeze, ja najjače od svega. E, hvala ti Milice na subu, ko se bude subo izlazi na ekran. Wow, hvala puno ljudi, ali nemojte stalno ja da pobeđujem, znači nemojte da budete hejteri ostalih devojaka. Ja ću biti malo hejter i izaći ću odavde da bi vi ušli. Tako da, devojke, dečaci, kogod, kako se zove, kaže, kako komentiraš to da te drugi youtuberi kopiraju? Komentiram, to me onako, kako da kažem, to mi ispunjava, to znači da sam baš tako dobar youtuber. I onda kad vidim da me neko iskopira, ja budem u fazonu, znam da sam najbolja.
Lol, ego na max. E, a ne, stvarno, budi mi to malo iskreno kriminalno, jer kao, ne može da smisliš svoju ideju za neki svoj video. Ja iskreno gledam za svaki thumbnail da budem originalna, kreativna, da bar, da se slikam za svaki thumbnail i sve, ali očigledno to neki ljudi ne umeju i, znaš, uvek je lakše da ti uđeš kod nekog balkanskog youtubera da budeš u fazonu, aha, ovaj thumbnail mi se sviđa i ovaj ću iskopirati, tako da, znaš, to mi je malo kriminalno, iskreno. I sad, brate, realno ne možeš postati youtuber preko noći. Možeš, brate, ali ako kopiraš druge youtuber, ti se, na primjer, prolazi, ne znam ja, ovom... Primjer, Baki Prastu prođe jedan video, samo da pošaljem link, evo, joinajte se brzo. Tebi Baki Prastu prođe neki video i ti kao, aha, ako ja ovo snimam, proći i meni. Ti uradiš isti thumbnail, isti video, sve. Logično da će proći zato što kupiš Bakinu publiku, tako da... Kriminalna strana YouTube, iskreno. Baš mi je čudno kako neki ljudi, ono, kao, hoće da budeš YouTuber, a kreacija ti je ravno nuli. Ali okej. Okay. Samo uđeš preko linka, klikneš i ono te, bukvalno teleportuje u igricu. Ljudi, sljedeća tema nek bude, u seriji, a kako se pišu štrumfovi? Ajde napisat ću Sunđer Bob. Znači, sljedeća tema nek bude Sunđer Bob i bukvalno se oblačite bilo kako iz Sunđer Boba. I sada ruke tvoje osjećam da... Jo, ja se zarazila onom... kaže, nema kopije, ima samo original. Realna priča, realna priča. E, samo sekund, moram ovako nešto da uradim da vas ne smaram na lajvu. Samo sekundu. Koliko sam, brate, koliko mi je retardirana kosa, bukvalno ludim. Al bože moj, al bože moj. Samo sam... Juh! Šta je ovo? Ne, zabao mi je chat, ljudi. Samo čas da restartujem. E, to je to. Zašto gledam chat na YouTube-u da ne bih se smaralo u OBS-u i onda mi zabode? Ok, sad radim. Počelo je, počelo. Evo, Sunđer Bob. Ajmo sad da pokušamo da budemo najlepši Sunđer Bob. Čekajte, ja vam moram ovako da otvorim. Ja ću kucati SpongeBob. Da bi mi izašlo na engleskom, jer kao ima više materijala. Ko biti Sunđer Bob? Realno. Pazi, malo je teško biti bilo ko. Realno, najlakše je biti Sunđer Bob, bukvalno. Tako da, bit ćemo Sunđer Bob. Jao, i vidi, svi su Sunđer Bobovi. Čekaj. Aj ovako. Znači, stavit ćemo žut ten. Još ja biram koji ću ten da stavim. Stavit ćemo žut ten i aj krenut ćemo od... Možda čak cipelica. Znači, čekaj, ove cipelice su malo bušne. Ove cipelice su malo bušne. A ove? Ove su malo štiklaste. Ja pravim budalo od Sunđer Boba. Aj ovako, stavit ćemo mu ovaj ne pantalone, nego šorc, da bismo mogli da mu stavimo i one kao duge čarape. Tako da, stavit ćemo ovako. Onda možemo ovo dugmence u sredini da stavimo da bude crno. Gore on ima kao neku zamisao košuljice, tako da ćemo mu staviti, ima jedna, mislim da je ovo, da. Ovdje ima kao košuljica i on će stavit ćemo da to, samo još ja još jednom da vidim Sunđer Boba. Ja sam ljudi lanjaka zaboravila kako ko izgleda, koliko više ne gledam crtači sve. Aj stavit ću da dugmići barem budu, čekaj, dugmići ću barem da stavim crne zato što daje taj neki SpongeBob vibe. Sušti ja pričam na engleskom. Stavit ćemo da se naš Sunđer Bob smeška. Eto. Mislim, kao svako ne može da bude full time Sunđer Bob. Šta su joj oblače kao plankton, brate? Čekaj, imaju sad, dodali su duge čarapice. Tako da ovako ćemo staviti duge čarape. Top. I onda vidite kako on... samo sekund. Onda vidite kako on ovim dugim čarapama ima kao ove linije. Mi baš ne možemo da stavimo... crnu, plavu i crvenu liniju. Tako da ćemo staviti... A zašto mi je ovo ovako... stavit ćemo ovako... Ne, mora obrnut. Ovako i ovako. Top. E sad, samo mi trebaju patičice neke. Samo ne znam, prošli put... Ova kamera može stavi? Lano može stavlja kameru. Ja ovu kameru apsolutno nisam ni skontala. E, pa da, vidi. Čekaj, da vidim. Da li ovo daje vibe cipela? Wow! Ovo je prejako, ljudi.
Da li liči na Sunđer Boba? Ne zna, iskreno. Liči. Ima priču. E, kravata. Jao, i ona kravata njemu ide od ozgo. Ne, stavit ćemo da ide od ozgo, jer ipak mi smo kao model koji se oblači u Sunđer Boba. Ljudi, ja mislim da je moj Sunđer Bob slej. Ja mislim da je moj Sunđer Bob otkinu. Ja pokazujem OBS. Ček. Roblox, evo ovako. Kako, da li misli da je ovo dobro? Neću kajš da mu stavljam glupo je kajš. Zubi, pa ne mogu, bukvalno više ništa nije u mojoj moći da radim. Koliko sam mogla da izvedem manekena, toliko sam izvela. Čaki. Tako. I sada ruke tvoje osjeća. Kaže 300k sun. E ljudi, obavezno bacite sub, idemo na 300k. Ocenite mog Sunđer Boba od 1 do 10. Dok ja popijem ovu vodu, jako je ne prospem, brate. Kaže, može iduća zlatokosa. To je predobra tema. Čekaj da zapišem u notepad. Zlatokosa. Evo, zapisali smo i zlatokosu. Može zlatokosa, realno, to je super tema. Baš mi se sviđa. Ali Sunđer Bob je... Pone boli Sunđer Bob od mene! Ovo muško! A ja ću ovako sakriti da ne gledam... Ne, aj, sad ću ovdje. Živo me zanima kako će izgledati ostali Sunđer Bobovi. I čekajte samo da ja dodam chat u OBS-u jer mi je mnogo ovako nezgodno da palim, gasim OBS, baš se osjećam... Vidio ovo. Ne! Brate, za malo sam ugasila stream, samo da znate. Dođi na tren, tu nije ni dva, ko da te zna... Po cijel dan slušam tu pesmu. Top, samo mogu da vidim chat na miru. I ovo je baš dobro. Ali ovo mi je predobro, ovo mi je ovdje predobro, ovaj momzio. Baš mi je dobro, iskreno. Baš je dobro. Ljudi, ja jedno čekam da vidim kako izgledate kao Sunđer Bobovi. Baš ono, wow, brate. Kaže, pokidala si. Hvala! Ajmo ovako. Sunđer Bobe, može... Joj, neću da krinđujem. Ne znam da li vam izašla jedna devojka na For You page koja imitira Sunđer Boba. Ja sam plakala od smeha. Tako mi je dobro da sam je komentarisala. Kako se zove? Da sam je... Ovo je predobro! Nađa se predobro bukla! Ljudi, molim vas 5 zvezdica, molim vas. Ovo je tako dobro da je mnogo bolje od mog, iskreno. Jer Sunđer Bob ima kao ovo sa stra... Ja sam oduševljena. Ocenite od 1 do 10, obavezno. To je od 1 do 5. Ovo mi je... I to se malo produševila, tako da... Ovdje ću dati 4, zašto su brown pantalone kod Sunđer Boba, ali svakako je GG. Kaže, nisi pokidala. Pa dobro, tvoje mišljenje, vrate. Ja, znaš kako se srećaš da sam ovako obukla. Dobro, svako ima pravo na svoje mišljenje, naravno. Ovo je full Sunđer Bob. Tako da, i njoj ćemo dati 4. Malo mi je čudno što niste nigde dodavali brown, crnu. Kaže, kako služi auto? Auto je onako GG. Mi smo ga kupili pre mjesec dana i kao, bili smo u fazonu kad će dokačimo video, da će završimo. I tako to, Nokia vam sprema još jedan video za auto. Ja čekam da izbaci, vjerojatno izbace sutra ili preko sutra vjerovatno, tako da ovdje dajemo 400 i ovo mi je super. Biće Leno, da ljudi, možda neki moj mod da pošalje Discord, joinite se na Discord, počeli smo da malo blejmo po voiceovima, da se zezamo, tako da ono, ko želi da, kaže može Simpsonovi, to je predobra ideja. Ovdje dajemo 3. Malo si mi dule čudno zgličovo tu majicu gore, a pazi, daje vibe, ima priču. Kao si puto rekli, ima priču danas i ju. Ljudi, ovo je tako dobro da ja i ovdje dajem peticu. Ovo je predobro. Samo Sunđer Bob ima crne patičice, ali svakako je predobro. Evo, šalje vam, kaže, jel dobro turira? Pa i ne baš, zato što nije toliko jak auto, ali ja sam našim autom preponosna i ono, baš se sreća što smo ga kupili. Ovdje dajemo 3. Lanice, super si se obukla, ali niste trebali ful žuti da bude to, on ima pantalonice.
Kaže, može Stitcha? Elza! Može! Ljudi, evo ja ovdje sam napisala neke crtače, tako da ću sada dodati ovdje i Elzu. Sada ćemo vidjeti šta ćemo se next oblačiti čim krene next runda. Beli ću dati isto trojku, ljudi, niste trebali full žuti da budete. Mnogo mi je čudno full žuto. Wow, i ovo daje vibe Sunđer Boba, kao neka epizoda da ima facu takvu. Dajem četvorku, opet nije to to, nekako, kažu vam, crne patike, ljudi, crne patike je bila ključna stvar, crne patike i brown pantalone. Koja ti je omiljena pesma? Ja pesme omiljene nemam, zato što mijenjam non stop. Kako mi je dan, takvu muziku i slušam. Neka slušam bukvalno onaj punk, onu muziku, ono špansko, tondorotoraš. Tako da ono, baš sam opičana s tom muzikom. Ovdje dajem trojku, također full žuto i malo čudnjikavo, ali mnogo mi je drago što se svi onako uboli temu. Kaže, kako ući u grupu? Samo klikneš gore na link i uđeš. Ljudi, ko nije lajkovo stream, izlomite to dugmence. Kaže, Migra gleda komentare. Čemu da gledam komentare kad gledam komentare? Meni je čudna kosa mnogo, apsolutno ne znam šta mi je s kosom. Nikad neću više da je pustim da se sama suši. Kaže, kako posti moderator? Pa budeš aktivan i kad mi ćefne dam nekog moda i toliko. Wow! A gdje je onaj muškarac? Gdje je muškarac, ljudi? A daj, zašto niste dali muškarcu da pobedi? Evo ga, peti je. Muškarac je bio slej. Ajmo sad da restartujemo server da bi opet ušli novi ljudi. Kaže vam, ko prvi klikne na link, taj će prvi ući. Ja ću uvijek da se trudim da restartujem servere, baš zbog vas da bi mogli da uđete, jer kao meni je isto skin god igrala. Tako da ono, ajmo sad se svi joinajte, evo vam linkić u chatu. Ko prvi... Jaoj, trebao sam ja prvo da uđem, valjda nisu ušti, jaoj. Dobro, ušla sam, evo ga. Kao ušla sam, evo ga, ni blizu. sljedeća tema ste mi rekli Elza. Mislim da je Elza iskreno super tema. Sad ne znam kako se... Frozen se zove ta tema. Znači, Frozen. Pa se oblačite kako želite. Eto, ja ću kupiti temu... Se piše Frozen? Ako se ne piše Frozen, izvrištaću. Sam kupila Frozen. E sad, idemo u opericu da vidimo Frozen. Da vidimo kako izgledaju ove prelepotice. Znači imate Elzu i Anu valjda, tako se zove, na raspolaganju. Mislim, vi možete da budete i muško i šta god. Ja ću biti ili Elza ili Ana. Nažalost, u ovoj igrici nemaju ni kikice, ni repići, ni ništa. Tako da ću vjerojatno morati da furam ovu dugu haljinu skroz. Plašt nema. Ima, bit će ovo malo zeznuto, ljudi. Nemamo ni plašt, ni ništa. Biće ovo malo zezuto, ali potrudite se da to izgleda najbolje moguće. Ajmo, stavit ćemo ovako. Ne znam da li da budem Elza ili Ana. Aj, bit ću Elzica. Elza ima vezanu kosu kao kike, ali kažu vam, nema takva kosa. Jedino što ima je ovaj rep koji može dati vibe Elze. I Elza ima baš ovako neku svjetlu, bukvalno ima ovakvu kosu. Sad ću ja dvoumim da li kupiti ovamo VIP, jer realno ona tamo haljina... Beži! Ona tamo haljina je baš dobra za Elzu. Da, ljudi, kupit ćemo VIP, onda neću imati da se zezam. Jaoj! VIP Game Pass recommended, VIP Monthly. Čekajte, ljudi. Ma neću, ajde bešte. Neću da kupujem jer malo ne razumem ovo. Još plus, neću stići ni da se obučem. To ćemo next time. Ali nije mi ova haljina, Elzina haljina, ne, sviđa mi se. Sad ću ja nekako da napravim da to izgleda brutalno. Znači, stavit ćemo ovako dugo, jer realno je skoro do poda. Ovo je baš slej. Sad ću se ima da vam ukradem ideje. Najjače od svega. Znači, ovako. I sad ne znam šta još. Kad bi obukla ove pantalone ispod. Pa ovo je preglupo. Neću stići ništa ako nastavim ovako da se zezam. Ti meni hoće reći da na ovu suknju ne može ova tekstura. De ne može, bre, može sve. Mmm...
Sad ja kao trudim da to liči na nešto, ali mi baš ne ide nešto specijalno. Potrudit ću se da liči na nešto pa ćemo vidjeti. Evo ga, napravila sam neku haljinu, jako nije baš njena haljina, ne sviđa mi se ljudi. Njena haljina je duga haljina. Štikle ću staviti bilo koje jer se njoj štikle bukvalno ne vide ispod haljine. Tako da ću staviti ove i samo ću ih obući isto. Šta ni novo ne može tekstura? Što smara ovaj Roblox? Što smara ovaj Roblox? Ne može tekstura ovo novo, ne može tekstura novo. More, marš. Aj ovako ćemo. Ona sad, ne znam da li ima neku ogrlicu, ljudi. Ja sam totalna nubara za te crtače, verovali ili ne. Čak ima neka bluzica da se obuče ovako. Ovo može. Ovo mi već daje vibe neke haljine. Samo ne znam da li da joj udarim neke rukave preko. Oni se čak ni ne vide. Jedino što je malo kao zgličovano. Da vidim. Da, da, da. One su malo ispod zgličovano. Dobro, nek bude zgličovano. Ne znam što još mogu da je dodam. Ne znam da li da je dodam ovo u rukama i kao da to bude ona kao njena magija što baca. Da daje taj neki vibe. Jer malo mi je prečudna tema. Šta hoćeš mi reći da ne mogu da menjam ovo? Da. Ovo kao nek bude njena magija, ove pahuljice što baca. Šta mislite? Da li vam je dobro ovo kao da bacam kao pahuljice? To je kao magija neka. I nešto je najveće od svega. Ja sam totalno zaboravila njoj da stavim facu. Njena faca izgleda ovako. Sad ćemo da vidimo. Upa, čekaj, ja sam sad skontala da zapravo njeno ovo ovdje bi moglo malo negdje da se stavi belo možda. Možda ovdje belo i ovdje. Ne, ovo nećemo belo. Ćemo vratiti ovo, možda ovo belo. Ne! Jao, i ljudi neće imati vremena. Ja ću lano sad izaći bez face, kune vam se. Ma, neće ovo da menjam, ništa nekako ovako kako jeste. Faca njena, ja ne znam, meni su možda jedino ova faca mi priliči njoj. Jer ove se nekako su previše nafurane face za našu Elzu. Tako da mislim da ova faca najviše priliči Elzi. Ova ovakva, ne, ova. Kaže, može, može, ne, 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 ne. Čak i vama se ne sviđa ovo kao da bude njena magija. Jo, vidi dosta ljudi piše ne. Pa ajde nećemo onda, ajde nećemo onda da bude ovo. Stvarno izgleda kao navijačica. Šta još mogu da dodam Elzi? Ne znam da li Elza ima nešto na vratu. Deluje mi kao da nema nijednu ogrlicu. Iskreno. Da, ja mislim da Elza zapravo nema nijednu ogrlicu na vratu. Ništa. Ocenite mi Elzu od 1 do 10. Ja i sad dajem osmicu. Nekako mi se ne sviđa mi se. Nekako nisam zadovoljna. Mislila sam da će ovo mnogo bolje izgledati. Ali, nažalost, ne izgleda. Šta da radimo? Potrudili smo se onako. Nije nešto. Ja se nadam da će neko biti Jana. Da neće svi da budu Elza. Kaže, stavi, mnogo lepo izgleda. Ma nemoj, zaskinula sam. Ljudi, ocenite ovu ružnu Elzu. Ali pazi, ovo lepo izgleda. Izgleda malo onako kao snijeg. Tako da nije baš čuj kao snijeg. Nekako sam napravila zimski vibe ovu haljinu i sve. Tako da nije toliko strašno. Mislim, okej. Kaže, princeza sirene. Princeza sirene su također super ideja. Znači, zapisat ću. Princeze sirene. Sviđa mi se idejamo. Ja ovdje dajem peticu. Možda nije kosa kao Elzina, ali ovo je iskreno čista petica. Da vidimo princeze sirene. Kako one... Lucija, brati. Oj, Lucija je baš slej, kako sam voljela Luciju. Daj, brati, ovo je petica. Bukvalno ima prelepih devojaka kako su se obukli. Obukle. Ja sa strane gledam kako izgledaju princeze sirene. Mislim, kako izgledaju. Kako mogu da ih obučem ako budemo stavili tu temicu. Pa vidite ovdje, iskreno, može da se zgličaju neke majice, suknje, da bi to ličilo na... Ovo dajem trojčicu. Malo mi je... Jao, ljudi, koja vam je bila omiljena princeza sirena? Meni Irina. Znaš kako sam volila? Irinu i Saru. Znači, Sara, princeze sirene. A mogu da vam otpevam pesmu Sarinu?
Smem li da verujem da moj opet bit ćeš? Smem li da poslušam srce da otići ćeš opekla? Jesam se jako i strašno boli srcu da zabranim, ne mogu da te voli. Jao ljudi, ja bi najviše vola budem sad malo dete. Jel ja to nisam ocijenila? Sorry ako nisam ocijenila, gledam sa strane bukvalno. Kao ko mogu da se obuče? Princeza Sirene sam onako volela iz dna duše, vrate. A i Lucija mi je bila slatkica, Lucija. Samo ne mogu baš da napravim rep u ovoj igrici, ali ono, ima outfita. Vidi ovo, ovo ti je u ovoj igrici da se napravi. A samo nema repići. Četvorka za ovo, super mi je. Lepotica i zver. Ej, lepotica i zver je dobra tema, iskra. Kaže, ja nisam ušla u link. Ma nema veze, ljudi, igrat ćemo mnogo, bukvalno. Ovo je tek koja treća, kako igramo, druga, treća, ne znam. Ovo dajem peticu. Ovo dajem peticu. Ne, mnogo dobra Kalina, mnogo dobra Kalina. Kaže, anime. Aj, dajte neki anime. Dobro, generalno, Princesa Sirene i ja su vrsta anime, je li tako? Ovdje dajem trojku. Trojku, dvojku, bože, malo mi nije ništa završeno. Super heroji. Da. Evo, napisat ćemo ovdje. Znači ovdje pišem ideje, da znate. Super heroji. Ovo je četvorka. Jo, bože, ljudi. Ja kad pijem vodu, ja štucam, ja što se dešava sam kad pijem vodu. Kaže, Mickey Mouse. A kako bi mogli da se obučemo kao Mickey Mouse? To je malo prečudno za oblačenje, a? Kaže, Naruto. Ovo je petica. Naruto je slej. Naruto, može Naruto. Sviđa mi se ideja. Nemojte da se ljutite... vidi, ja potvarala sve živo. Nemojte se ljutiti na mene ako vam kažem da Naruto nisam... Naruto karakter. Skucite na engleskom, ljudi, kad tražite kako da se... ovo dajmo isto peticu, super je. Naruto... Da. Možemo da se obučemo super u Naruto. Vidi, ima i ova devojka kao... Sad ono kao ovo nije devojka i stuku me ljudiće. Vidi, pišite obavezno ideje kao ko možemo da se oblačimo. Kaže, brac! Demon Slay, jao, ljudi, previše ideje ste me dali, bukvalno ne znam kako ćemo da se oblačimo. I brat je Slay ideja, bukvalno. I Winx je dobar. A Winx smo se oblačili, ljudi, GG! Kaže, kao štrumfeta. E, ajmo ovako, čekajte. Ajde da, znači, resetujem sad server. Znači, čekaj. Aj prvo da odlučimo kao ko ćemo da se oblačimo. Previše ima crvenkapa. Čekaj, ovo se veliki. Crvenkapa. Dobro, ajmo sada se oblačimo kao... Ne znam, ima previše svega, bukvalno. Barbie. Ajmo ljudi Naruto. Hoćete Naruto? Jel može Naruto? Pa kako god da se obučemo, neka smo. Zato što znam da je Naruto omiljeni crtač mnogima i četa. Tako da ono, ajmo kao Naruto. Može. Može i Avatar. Moj Avatar je slej. Avatar. Zato što kao Avatar možda izgledaš mnogo moćno. Gledajte sad ovo. Avatar movie. Znači, bukvalno možda izgledaš predobro. Jer kao staviš im ove čudotvorine na tijelo i... Jao, i kako sam sad srećna. Nisam postavila još uvijek link. Kaže, ne. Ajmo, bit ćemo Naruto. Naruto. E sad, kako ćemo da izgledamo ko Naruto? Boga pitaj. Evo vama, ajde ćeš se kupiti. Evo vama link sad u chatu. Nisam još uvijek nikome postavila da se joina. Znači, slobodno nek se joinaju i muškarci. Apsolutno nemam ništa protiv. Nek se joina kogod. Nema veze što se ovdje oblačimo kao... žene, jer kao nije ni važno, zato što je poenta samo oblačenje. To da si žensko, da si muško u igrici, nebitno je, bukvalno. Bitno da samo izgledamo dobro. E sad, s obzirom da vaša preslatka Aleksandra nije nikad gledala Naruto, jer ne znam zašto, svi me teraju da ga gledam.
Zašto što ne mogu da uđem u... Vidi, meni se zgličovalo oče. Šta je ovo? Brate, poludalo sve. Vidi, vidi, vidi. A još jedno, molim te. Ne, zatvorit ću ovo novo. Aha. Zašto nisam close-ovala? Čekaj. Poludalo mi sve. Znači, Naruto... Characters. Znači, koga imamo u Narutu? Itachi, Madara, Kakashi, sve žive. Ja ću budem neka žena. Pišite mi ženu neku iz Naruta. Ako ne, bit ćemo Naruto. A realno, znači, Naruto outfit. Znači, da vidimo. Naruto ima, znači, i pantalone, ove neke čudne. Ima ovu kosu, ima ovo na glavi. Kako se zove ova žena? Kako se zove žena ova iz Naruta, molim vas? Je li ovo počelo? Evo, počinje. Kako... Naruto žena! Ne skažu žena iz Naruta. Sakura se zove. Sakura, da vidim je li to ta. E! Ja mogu da budem ona. Malo će ovo biti teško za mene. Ovo je jedan izazov za mene. Znači, nikad nisam ovo igrala, gledala, šta god. Evo ga neki starter pack kako treba se obučemo. Okej, ajmo da počnemo. Ja ću biti ipak ona. Vi budite slobodno Naruto jer kao ne znam. Znači, prvo što radimo, stavljamo kosicu. Njena kosica je malo čudna i kratka. Sad ne znam da li je dobra ova kosica. Ili ova ne, definitivno. Možda da ovako zgličam ove da bude kao neka Naruto kosa. I da stavimo ovako ovu neku nežno rozu kosu. Znači, kako daje vibe neki anime ovoj glič. Čekaj, samo da vidim da zgličam malo bolje nešto. Ajde ovako i ovako. Top! Ja ću ovo da ostavim ovako, ne znam za vas, meni je ovo presavršeno. On ima na glavi ovaj kao neki šta god, znači to nam je Rife. I Rife treba da nam bude, koliko ja vidim, na njenoj glavi siv. Znači nešto tamnije sivo i u sredini ima nešto ovako crno. To je to. Koža, njena koža, znači ja inače pratim ovdje sa strane na drugom monitoru da se razumemo. Tako da ono, da znate, pošto gledamo ovako sa strane ko ne je normalna. Koža joj je skroz svetla. Rukavice, da to ne zaboravim, slučaj to koliko vidim je jako bitan detalj u ovom crtaču. Znači, stavit ćemo rukavice ovako nežne. I sad, problem je što ona ima bosu nogu. E, ta bosa noga mislim da možda se odradi sa ovim. A da, onda će čarape da budu, jao. Kako će to da izvedemo? Ček da razmislim. Gle, stavit ćemo ovo ovako sve da bude ovo nežno siva kao dobro. I onda ćemo, ali mislim da će sad ovo da prekrije nogu. Ma nema veze. I stavit ćemo ovo dugačko da bude isto tako nežno sivo. Ovo više treba da bude... Evo ga! Wow! Vidi kako smo dobro odradili, alo! Kako smo dobro odradili. Ajmo dalje. On ima gore ovo kao crv. Inače oblačim ovaj outfit da znate da me ne hejtate. Čekajte, ispod ćemo prvo da je udarimo ovaj shorts koji je isto u ovoj nijansici kao sve na njoj. I nije shorts, vidim da je haljina, ali morat ću kao shorts da ga zgličam jer druge nema u ovoj igrici. Pa ćemo ovako... Neću onda shorts. Ovo koliko vidim... Prljavo je roze, onako prljava neka roza boja. To se malo teško ovdje da se napravi. Pojnio baš teško, evo je prljavo roza. Jao, neću mnogo da se ustručavam za ove boje jer mi treba vremena da sve izgleda top topova. Znači, stavit ću ovako ovo i stavit ću joj, tipa, treba mi nešto zavrati, jao. A ovako ćemo i onda je ovo gore malo tamnije crveno. Znači ovakoca i ovo... Sad kad nisam pogodila boja, nisam 100%, znala sam. Čekaj, znači ovo ćemo tamniju. I na ovoj majici isto tamniju. To je to.
Da vidim. Okej, okay, malo iskreno nije baš dobro jer se vidi stomak. Sad ne znam da li ima neka majica da je stavim ispod da se ne vidi stomak. Mislim da baš ne. Jedino ovaj šorc koji mi pravi problem. Može ovako da... Samo ček, trebam brzinski nešto da odradim. Gde mi je suknja? Znači boja suknje, boja na šorcu, to je na suknji ovoj. To je to. I ovo isto da bude u toj boji. Ok. Šta još nisam odradila, jako bitno. Ove rukavice preko, ja ovo i čekaj da izaberem facu. Ona je neka ljuta faca, ali ja znam da ovdje ljutih nema, tako da bolje da se smeje, nažalost, jer nema ljute face. I da stavim ove rukavice gore, koje su isto... Ne, neću da stignem! Nijansa suknje! Mislim da mi je zapravo ostala kopirana, ali... Ljudi, ja ne znam koliko je vam ovo dobro, ali ja mislim da je ovo top. Kako vam se sviđa moje, kako se zove beše, sakura. Kako se sviđa moje sakura od 1 do 10. Mnogo sam se potrudila bukvalno u detalje ovo da napravim. Tako da, kako vam se sviđa? Pišite mi vaše ocene. Čekaj, ona je malo opasnica, tako da... Gdje je ona? Ne znam. Joj, brate, koliko sam slatko napravila. Baš sam oduševljena, brat. Oooo, i ovo dajem četvorku. Ovo je super iskreno. Bacite like obavezno ko nije. Kaže, pa predivno. Hvala puno. Ovo mi je malo više drugi lik. Ne daje vibe na ruta, nema rukavice, nema ništa, tako da dajemo trojku. Rukavice su bile jako ključne na ovom karakteru. Kaže, kako da uđem? E, možete da uđete posle svake naredne, pošto moram da šaljem link u chatu. Desi Stefax. Ljudi, ja ne znam ove karakter na rutu da će ovdje trojku. Sad kad je ovo isto neki karakter, bolje ja da dam četvorku za svaki slučaj. A kako se nije niko buku Naruto, ljudi? Ja stela budem Naruto, ali... Naruto, alo! A gdje su mu patike? Jaoj! Realna priča! Dajem četvorku zbog patika. Ali ovo baš liči. Jao, i ovo je dobro isto, i ovo je dobro. Ovdje dajem peticu. Zato što stavi i patike. Morat ću malo da bude malo rigorozna za tako neke stvari, da ne bude kao svima delim petice. Ja ne znam zašto ja ne kupim malu flašicu vodu za ove live streamove, samo me to inter... Oh, Nađa! Ljudi, Nađa Slay! Ovo je predobro, ovo je jako dobro, iskreno. Bravo, Nađa! Joj, brate, počeo malo grlo da me bolucka, zato se ovako namršim. I ova Nađa je predobra. I ona nije, nažalost, obuvena. Ali jako mi se sviđa trenerka. Ovo je baš dobro. Kaže, seća se kao da smo juče čekali 50k, a uskoro ćemo 300. Da. Bacite sub, ljudi, obavezno. Idemo na 300k i bacite lajkić. I ovaj Naruto je dobar. E, on Naruto ide četvorka jer je... A ne, on je zapravo boss u nekim scenama. Kaže, zašto si stavila da je minimum 2 evra donacija što nisi stavila 1 euro? Zato što ti meni doniraš 1 euro, a meni dođe 0,60 i dok ja skinem te pare dođe mi 0,50 i to je malo besmisleno. Zato sam stavila da je donacija najmanja 2 evra iz tih nekih razloga. Tako da ono, kao nisu mi donacije ni bitne, pa ono... Kaže, može li jagodica bobica? Jao, i kako ste setili tog crtača? Jagodica bobica. Šta je ova? Je li ima neka plava u Narutu, ljudi? Ja ću za ovo dati 5. Sad kad nema, čekaj, Naruto plava devojka. Meni daje vibe kao da ima neka. Jao, i sad kad nema ni jedna. Bravo, ljudi.
bukvalo su pobjedili ljudi koji najviše liče, ali ja sam otkinula ovu sakuru. Ja sam tako ponosna na sebe. Ovo je baš dobro, znači. Baš je pre dobro. Ništa, ljudi, ja izlazim odavde da bih vam poslala novi linkić. I dok ja to radim, ajmo da odlučimo ko će da budemo... ja sam poludela. Ko će sljedeći karakter da bude? Znači, vi ste mi ovdje dali brda karaktera. Jagodica, Bobica isto super, jer možemo super da se obučemo. Ko ne zna crtane Jagodica, Bobica, on izgleda ovako, samo čas. Jagodica, Bobica. Evo vidite. Znači, Jagodica, Bobica isto možda bude presa. Što ovo Jagodica, Bobica? Ne možeš je naći u full... Evo je. Znači, bukvalno Jagodica, Bobica. Ko nije gledao nikad. I ona je baš preslatka jer imate više kao vrsti nje. Tako da ono, možete se obučiti kako god. Kaže Disney. E, bio je Disney. Šta je pišete ovaj neki crtani? Samo da im sa strane ko je to beže crtani. On nije crtani, brat. Kaže Harry Potter. Pa dobro, generalno ni Harry Potter nije crtani. Ajmo sad da se oblačimo kao princeze sirene. Jel može? Princeze sirene su onako, kaže, Jagodica, Bobica je cringe. A jes malo, iskreno. A jes malo. Ima i Dora istražuje isto. Joj, kako su to bile uspomene. Princeze sirene su iskreno super jer su raznovrsne i možemo da se obučemo u bilo koje. Još jednom ponavljam, ne mora sad da nije bitno da ste muško, žensko, obucite se slobodno, bitna je fora da izgledamo kao likovi iz crtača. Ja pokušavam da se setim i muških likova, čuj muških likova, muških crtača, šta radim ja? Muških crtača, pa ono, kaže, može pčelica Maja. Kako da izgledamo kao pčelica Maja, molim vas. Evo vam, ljudi, joinajte se sa mnom u moj server. Znači, stalno vam šaljem linkove u chat, ko prvi klikne, on se prvi joina. I s njim igramo. Bacite obavezno like kao ko nije. Idemo na 1100 lajkića. Sačekajte samo da ja, znači, ovdje tražim likove. Sad ću da nađem neku preslatku. Čekaj, samo ja prvo da kupim temu. Znači, sljedeća tema je princeze sirene. Ok, evo ovako. Ojde, ženo draga. To je to. Koliko sam pare potrošila na ovaj Roblox, ovo postaje baš jezivo. Princeze sirene. Koja je princeza sirena biti? Ispamujte mi u chatu. Što se tiče outfita za ove sirene, možemo da realno sve outfite skontamo do nekle. Možda čak možemo najbolje da se obučemo kao ova plava, ne mogu se nikako zove. Princeze, sirene, likovi. Vidi, ja već ulazila, volim, brat. Rina, Henon se ona zove, jel tako? Henon, princeza, sirena. Ona je plava. Evo, ja ću biti plava princeza, sirena, da vas ne remetim, a vi budete neka druga, jel može? Znači, ja se oblačim kao ona. I to zapamtite na lajvu. Ja sam, znači, Henon. Henon preslatkica. On ima ovu nenormalnu plavu veliku kosu. Jaoj, moj novki, što si tako došao random da me poljubiš samo? Setio sam se da živiš ovdje. Kako si odvratan. Rekao mi je, setio sam se da živiš ovdje. Dobro, od sutra ne živim. Najjače od svega. Ova kosa je previše plava za nju. Stavit ćemo ovako. Iskreno, baš se uklapa uz njenu kosu jer je duga. Ajmo sada je stavimo, krenut ću od ovih čizmica zato što su mi nekako zapale prve za oko. Njih ćemo staviti da budu malo... Znaš kako ćemo? Uzimat ćemo uvijek pattern od ove kose, znači na čizme. I onda ćemo da tako smanjujemo i povećamo boju. Ove nek budu malo onako svetlije. I gledajte sad, pošto ona ima ovdje neke čuperke, ali me razumete, ja ću probati da zgličujem. Čekajte samo, ovdje ćemo staviti bilo koju plavu iza, to svako toliko ni ne vidi. Probat ću ove čarape, daj joj samo sekundu. Jaoj, nije ovo baš dobro. U stvari, možda jeste, čekaj. Čekaj.
Ok, samo ću gore da stavim malo bijelo. Nije dobro. Aj nek bude ovako, ne vas. Daj neki sirena vibe. E sad, on ima ovo gore kao od haljinice, malenice. Tu halinu ćemo da napravimo sa, to jest suknjice, bolje ti račana, ne znam da li je ovo haljina ili suknje, pre bih rekla da je haljina. I stavit ćemo boju, isto da bude malo svetlija unutra. Pa onda s polja ide, sad da ima šta menjamo. Menjamo ovo gore, to treba da bude tamnija plava. Samo da skontam neku tamniju, lepu plavu, ok. Pa onda ide u sredini ova neka linijasta plava. Znači nju ćemo ovako. Pa onda šta je ovo? Ja dok skontam šta je šta, ovo je mašnica. Nju isto treba stavimo što tamniju, ovakoca. I ajde ovdje da stavimo ovu boju ovu i ovu boju ovdje. To je to. Sad ovo crno što je ispod, to ne gledajte. To sad kad budemo zveknuli ovu i ovu suknju da izgličamo, da to izgleda dobro, bit će to topara. Znači ovdje stavljamo ovu plavu, a na ovu drugu suknju ćemo istu tu plavu. Samo malo moramo da je malo za neku... Da, brate, ovo je baš dobro. E, pa se sad, nismo je stavili boju kože. Njena, ja ne znam zašto su svi ovi karakteri presvetli, onako, bukvalno u prevelikoj količini su svetli. Ona isto ima rukavice, ali ima rukavice s ovim kao isto pufnastim kao na ovim... kao na čizmama, to ne možemo nažalost da zgličamo toliko, ali možemo da ju napravimo kao fazon, isto kao kosa, da bude nijansa, možda malo, malo svetlija i ova druga nijansa da bude na malo bijeli fazon, to nam je malo ovako. Čekaj. E, zapravo malo ovako. I onda sad ima ovdje neku narukvicu, ako niste znali, ta baš narukvica ima u istoj nijansi ovdje. E, čak ti samo bih voljela sad da kopiram ovu jednu boju odavde. Ne! Za malo sam zeznula. Ovu boju da kopiram jednu odavde. Znači, ova boja mi treba da je boju stavim na narukvicu. Jao, i narukvica se ne vidi ladno. Čekaj, kad skinem ovo... Ma da, lepše mi je da se vidi narukvica realno nego ono pufnasto. Ona ima i ogrlicu, ima kao ove neke školjke. Ali ja ću to morati malo drugačije da uradim, zato što znate da ovdje nemaju ni te školjke ni ništa. Znači, stavit ćemo da bude... Što tamnija plava ovo ogrlica, ovako. Ja vidiš što daje na ljubičasto, molim vas. Jao, ovo uopšte nije plavo. Aj, morat ćemo ovako. I ove školjke unutra treba da budu bele. Ako uspemo da GG's. E, ajmo sad da stavimo neku facu. Ona je realno srećna sirena. Tako da ćemo da je stavimo onu srećnu facu što stalno stavljamo ovim sirenima. Čuj, ovim sirenima. Ovim likovima, ovu facu i stavit ćemo joj šta nam još fali na njoj da vidimo detalje. Minđuša, neću da imam vremena. Aj, pošto ona ima zvezdice, ja ću možda da stavim ova srca umjesto zvezdice. Malo je klempava, neću ove. Čekaj, neću stignem ladno, čekaj. Znači žute treba da budu, brzo. To, stigla sam ladno u zadnjoj sekundi. U zadnjoj sekundi sam stigla. Evo ovako dok vam ona izlazi, ja ću da vam povučem ovako sa strane da vidite da li vam liči, da li vam ovo liči. Pišite u komentarima. Morate da znate da baš ne mogu da ubodem istu boju i sve to morate da znate. Zato što ono preteško je, jer ja kad bih gledala baš u nijanse, to bi bilo nešto najjače na svetu. Ne, trebalo bi mi pola sata da je završim da bi to bilo skinuto. Baš. Ovo je iskreno savršeno, isto dajem peticu. Vidite, ona je, na primjer, ciljala slične nijanse kao ja, ali, čak samo povećamo, baš super izgleda. Ocijenite moju od 1 do 10 obavezno. Joj, s meni ovo zgliču 4. Dobre. Wow! Kako je ubola dobru kosu! Tamara, čista petica. Hvala na subu. Samo ne znam koja je brown sirena beše. Mislim da nema ove sirene. Daćemo trojku svakako. Ja sam zbunila. Je li ima brown sirene? Ja mislim da nema. Samo sekundu.
ovo je ona Lucija, daćemo četvorku. Daćemo četvorku, isto izgleda okej, okay, ali malo čudnikavo. Kaže, može iduće Snažana i 7 patuljaka, a ja da budem patuljak. Ovo je Rina! Bravo! Bravo, baš si otkinula ovo, bravo! Ovaj momzio, ne znam je muško ili žensko, ali jako se dobro oblači, stvarno. Kaže, iduće Fifi, ne zaboravi me. Ljudi, kako se setite tih svih crtaća? Ovo je jako dobro. Ovo je jako dobro, isto petica. Kosa je super, outfit je super, sve mi se sviđa. Kaže, ja, nažalost ne mogu da igram s tobom. Ma lagano bre, šmigi stič, gledaj. Kaže, da sam ja jedino muško i gledam. Ljudi, je li ima dečaka ovde? Je li ti muškaraca? Ovo je isto lepo, ali dajem ovu četvorku, jer moglo i bolje. Kaže, ja ne znam gde je link. Pa zašto menjamo linkove non stop? Kaže Stitch. Ali ljudi, kako da se obučemo ove igrice kao Stitch? Molim vas mi recite. Kaže, seća se kad smo čekali 40k na trolu. Bukvalno. Ovo dajem četvorku. Ne, trojku. Malo mi je čudno ovo sve zgličavano, ali trojka. Možda prođe. Ovo je neki muškarac iz Princeza Sirena. Ima jedan, nije jedan, ima par muškaraca. Daćemo četvorku. Daćemo četvorku. Cenim dečake koji uđu da igraju s nama, iskreno. Kaže, može Pinokio. Pinokio. Rina opet. E, mnogo ste slejali sa Rinom. Iskreno, baš ste otkinuli Rinu. Baš sam zadovoljna kako se oblačite, iskreno. Kaže, Super Mario. Ovo ćemo trojku. Super Mario isto zapravo dobra tema, znate. Super Mario. To je dobra tema. Zašto ima i kapica, ima i muška faca. Zapravo nema muška faca. Muške face su malo čudne. Ali da, možda bude dobro. Kaže, u Stitcha se može obući kao Lilo. Pa može Lilo, ali kao... Ovo isto Rina... Nađa, prelepa si. Rina, meni je Rina baš bila omiljena. I Rina i Sara. Je rekao, ajde obući se u plavu da bude slatko. Kaže, kako je Đape? Super je Đape. Mora pijem non stop vodu, ljudi, grlo me odvaljuje. Jej! Čekajte da popijem vodu. Znači, fora što ja popijem, bukvalno, 3 gutlja vode. 3. Ni 3, popijem 1, brat, koji da je 3 pa da slavim. Šta ćemo sljedeće, ljudi? Šta ćemo sljedeće? E, inače, ljudi, da li ste vidjeli novu Mašinu šminku od Maše Place? To je ova šminka, ja sam prezadovoljna tom šminkom, iskreno, baš me oduševila njena šminka, bila sam u fazonu, ne, ja ovo kupujem definitivno, tako da ona, evo je šminka ovdje, ko želi... Neka je kupi, realno predobra je Mašina je šminka. Ja sam baš oduševljena kako mi se... Ju, hoćeš da se ne gličaš? Uglavnom da, jer mi se gličam i ne mogu da pustim. Predobra je, stvarno, baš sam ponosna na nju. I lajkujte stream ako vam se sviđa šminka. Čekajte samo čas. Ajmo sad da opet uđemo... Da zgličamo. Da napravimo novi link za server, znači generate, idemo. Ne ovdje piše regenerate, kao da je bitno što piše. Znači čekajte da izbacimo i ovog lika, idemo join, sad se potrudite da uđete, kaže Maši Medved. I to je slej, iskreno, to je dobra tema. Evo vam link. Da vidimo koje ste mi bješe dali teme. Možemo da budemo iz Petra Pana zvončica. I to je jako dobra tema. I to je jako dobra tema. Jer kao svako vidi zvončicu na drugi način. Onda će biti baš slatkasta tema. Hoćemo zvončicu ili neke super heroje. A ne znam koji bi super heroj bila. Jedino
žena mačka, brate. Može superheroj, a? Aj, superheroj. Super, superheroj. Pa svako neki zabere ko će bude superheroj. Može, tam je tema super. Tam je tema super. Ajmo, može. Znači, čekajte, da vidim ja. Girl superhero. Da ima koji ženski superheroji imaju. Imaju ova koja ne znam kako se zove. Znači, I don't know. Da, evo je, kao Spider-Manka. Najjač. Kako se ona zove? Čekaj da nađem. Ima žena mačka crtani. Je li ima, ljudi? Ja znam da ima film žena mačka. Aj boga, pite, ja ne znam kako se obučam. Eto mi, ja nek stavljam superheroje. Superheroji. Jaoj, mogu da budem Joker. Ne Joker, bože, nego ona druga. Harley Quinn. Što piše Harley Quinn? Kako se piše Harley Quinn? Ja odlepršala. A Harley Quinn je malo čudna. Ne možemo baš da uzemo ovaj outfit. Kako se piše Harley je... Bože, ja ne znam engleski. Evo, ako se piše. Kako se obučemo? Pa realna priča je Harley Quinn. Ali ne more piće. Kaže, žena mačka gledala sam. I jao, i mi sad nećemo da se obučemo nikako ako ne počnemo da se oblačimo. Aj, bit ćemo Harley Quinn. Za početak vidim kod nje sive rukavice, te detalje obavezno, čim ih primetim, znači, odmah da ih stavim da se ne bi smarala posle, znači, to je to. Repići, sve mi prave problem mnogo ovi repići, brate. Mnogo mi prave problem ovi repići, majke mi. Sad ćemo da skontamo nešto. Da, gledajte sad ovo. Stavimo ovako i stavimo ovako i stavimo plavo. Ček, to će da menjam ovdje da bi smetala da mogu ljudi se obuku. Ček. Znači, gle, plava nam je ova podloga, roza je ovo drugo, onda je roza i ovo. Se nešto menja ovdje. Ne razumem. Vidi, možda ima i zvezdice ove, zakuni se. Pa šta će mi zvezdice? A ne može, pa čekaj, pa ja sam mislila da mogu pramenove da menjam. Big star, medium star, jao, i ovo su zvezdice. Ništa, onda ćemo da stavimo i zvezdice. Da bi mogli zvezdice da stavimo plave. Šta da radim drugo? Znači, plave ćemo zvezdice da bi davalo vibe Harley Quinn. Ne može bolja kosa, dragi moji preslatki. Znači, stavit ćemo joj šorts i stavit ćemo ovaj ovako kao da bude ovaj šorts. Gore mora da stavimo neku bluzu s natpisom. Znate da nemaju natpisi u ovoj igrici smotanoj. Jel mogu ja ovo da koristim? Mogu ako platim 800 robuxa. Ovo nek bude gore bijelo. Sad mi treba nešto da zgličam. Možda je zapravo bilo bolje stavimo ovo. I onda stavim unutra bijelo. Čekaj bre. Šta bre, ne mogu da menjam i ovo i ovo. Sad si iznervirala, čekaj. Vidi ti ovo, brat. Jaoj, baš sam omanula s temom. Sad se malo iznervirala, iskreno. Baš sam ga malo ukripavila s ovom temom. Haj, stavit ćemo ovako, ali opet... Jaoj, crna Aleksandra, nenormalna. Neće se ti nikad obući kao ona. Stani da stavim čizme, barem jer ovako. Stavit ću ove kraće čizme, vidim da su njene crno-bele. Jaoj, ljudi, ovo je malo kritična tema. Daj barem ovaj zlatan kajš da stavimo. Monster High! Ta tema je slej. Jer ljudi, da li znate crtani Monster High? Bacila sam oko sa strane i vidjela sam. Jao, čekaj. Stani, ajmo brzo po jednu šminku. Znam da u ovoj igrici ima jedna šminka koja je baš podsjećena na nju. S ovim srcetom. Da, ova šminka je dobra. Jedina što nam je dobro u ovoj igrici. Jao! Ljudi, ova Nađa ako ne pobedi, ja ne znam ko će. Ili ova Tamara. Molim vas, jer sam ja totalno omanula s temom.
Možda čak crknem na ovom live streamu. Stavit ćemo kajiš crn i brzinski ovo unutra žuto. I ne znam šta još mogu da dodam kao detalja da postoji ovo igrice. Evo imaju kao neke narukvice. Sve mi je to nekako promaša. I ova narukvica se ni ne vidi. Plus. Joj, draga moja, braća prelepa. Ne znam šta da joj radim više. Ne znam da li da drži u rukama, pošto ona drži u njenu mlatku. Pa da je stavim da drži ovo. I to ne bude kao zamisla da je ova njena... Ne sveti kako se ovo zove, koliko sam nenormalna. A znate na što mislim. Znači, samo to da je stavim da bude u ovim nekim kao ovakvim bojama, kao da je to to u rukama. I ja ne znam, brate, nije malo dobro, iskreno. Priznajem da nije dobro. Znači, od 1 do 10 ja ovdje dajem 5. 5. Moglo je mnogo bolje. Baš mi sad žao, brate, jaoj, nema ves. Barem koliko toliko liči. Kaže, Alvin i Veverice, a kako možemo da se obučemo tako? Ljudi, ovo je takav slej da ja moram da dam peticu. Znači, Nađa savršeno je obučena. Kako se beše zove ovaj lik iz crtanih filmova? Samo sekundu. Ovo ćemo dati dvojku, ne znam koji je ovo. Samo sekunda. Samo da je nešto. Sorry, tu sam. Ovdje mora jedinica. Znači, mora budemo strogi. Znači, ja da budem stroga svakom facom. Gledamo ove ljude u chatu koji spamuju konstantno istu poruku. Nažalost, bit ćete stavljeni na timeout i to na pola sata, pa vi razmislite da li trebate da spamujete ili ne. Ovdje isto dajem peticu, ovo je predobro. Molim vas mi napišite kako se zove beše Wonder Woman. Neko napisao u chatu, valjda se tako zove. Wow! Ovo je baš dobro. Kaže, ja sam Joker! Bravo! Petica za Jokera. Baš da je vibe Jokera, iskreno. Bravo. Kaže, nisam stigla. Nema veze, super je. Bilo bi lijepo kad bi mi iznad pisali uvek šta ste, da mi nekako bude lakše da imam zamisao da ocenjujem. Ovo dajem 3. Jer nema obuću, nema ništa, ne znam ni ko je, ne znam ni šta je. Ovo nije stigla kosu da stavi, ali htjela je ono, znate isto ko ono od malo, predaćemo 3. Daćemo 3, nažalost, aj 4 zapravo jer ima kosu, to je to. Šta je ovaj lik? Dule. Dule dobija 3, kaže nije znao šta da napravi. Kaže se napi te vode. Ljudi, ja pijem vodu zbog grla da bi mi kao prošlo, ne znam kako da vam objasnim. Šta si ti, Spider-Man, Superman? Brate, ovo je 4, ovo mi baš daje vibe nekog Supermana. Tako da je dobro. Ljudi, ja nisam žedna, nego ja pijem za grlo, jer ne znate koliko me boli grlo. Kaže, iskro avatari su ti uvijek top, hvala ti. Super girl. I jedna super petica za tebe. Kaže, kako dođem u grupu? E, kliknete gore link koji sam pinovala za grupu i bukvalno samo uđete u grupu. Kliknete na link i kliknete join. Kad ćete opet u Blace? Ja, ljudi, novke se kunu u Blace. Mogli bi jednom da odemo. Kaže, ne čujem te. Kako me ne čuješ? Ljudi, petica. Ove super devojke su tako dobre. Znači, baš mi je drago što ste tako obukli. Ljudi,
Ja gledam chat, kogod spamuje, rekla sam vam, mora da dobije time out, nažalost, na pola sata. Tako da, I'm sorry, neću da shajdem skroz sa kanala, ali dobit ćete time out na pola sata. Ja sam žena mačka. Evo, žena mačketina, od tebi ide petica, super si. Ti se uvek obučeš prelepo. Hvala! Evo, ako se tu lence. Kaže, mačak u čizmam ili Pinokio. E, a ljudi, morate da... Opet sam ja pobedila, najružnije sam se obukla. Hvala vam, ljudi, mice ste stvarno. Ali iskreno, ove devojke su slejale s ovim super devojkama, kako god se zove ovaj lik iz crtača. Slej, slej, slej. Opet pravimo nov server, opet sve u krug. Kaže, nađi novog dečka. E, sad kad si mi ti rekla, idem odmah da tražim novog dečka. Čekajte samo da ja generišem novi server. Da se... Čak, moram opet, ne znam da se generisu, nešto sam... permutovala, ok, da, znači ovo shutdownujem, da se joinam i da izaberemo koja je next tema. Kaže Barbie, Barbie, Barbie. E pa ljudi, nećemo Barbie, zašto je Barbie malo smara? Jer kad igraš ovako inače, bude Barbie svakako tema, tako da mislim da je dosadna. Ajmo da stavimo, šta ste mi rekli, Monster High. E, znate šta su Monster High? Sad ću vam pokazati, šta je ovo? Okay. Gledam da ne ugasim live slučajno. Znači, ne, ja ušao u Minecraft Aternos. Monster. Čekaj. Monster High Cartoon. Ne znam kako se zovu ribe iz Monster High-a. Iskreno, to sam gledala pre milion godina, ali Monster High su slej. Znači, mislim da je to predobra tema. Neko je napisao u chatu, ne znam ko je napisao. Kažem, ja gledam chat ono kao krajičkom oka, ali ne mogu non-stop da ga pratim. Tako da mislim da su one super. Gledajte kako i teksture možemo da stavljamo i sve. Samo sad tražim, ću da probam da ukucam ovako i da napišem pored outfits. Jer možda imaju neke žene koje su se u real life oblačile kao one. Ma da, gledajte kako dobro možemo da... Vidi, možda budemo ova... Čekaj bre. Možda budemo ova roza, koja je super. A ne znam da li ima... Da bre, ima... Sad su dodali rozi tijenu u ovoj igrici. Znači, možete da budete... Evo, ja ću vam pomoći dok nisam stavila temu. Možete da budete ova... Jao, jesam ja ostavila link kopiran. Nisam. Jao, ljudi, moramo da change-amo lobby. Čekaj. Zašto sam kopirala Monster High gore i onda... Unlucky, čekaj. U stvari, ne moramo da menjamo lobby, samo moram da kopiram ovaj link odavde. Pa ću sad da vam pošaljem čim izaberamo broj. Čim izaberamo broj. Čim izaberamo ovu temu. Imamo nju. Znači, image, znači imamo nju. Imamo nju. Imamo... Aj, sad ću da otvorim ovako ovu cijelu. Evo ovako. Čekaj, jel sam ja potvarali ove... Da. Znači, evo vam, birajte koja ćete likuša da budete, ne znam im imena, gledala sam pre 100 godina ovi crtani, jel ste nekad gledali Monster High, iskreno, ispamujte u chatu ako jeste. E, sad se setila još jednog crtača, ne znam da ste gledali crtani Yu-Gi-Oh, možemo da se oblačimo kao Yu-Gi-Oh karakter, jeste gledali nekad Yu-Gi-Oh? Znam da ste vi dečaci iskreno imali karte 1/1 Yu-Gi-Oh, tako da možemo se obući kao Yu-Gi-Oh. I imamo čak i ženu koja je u Yu-Gi-Oh, tako da ostavit ćemo ovako ovu temu gore otvoreno ako želite da se oblačimo kao oni. Doduše, ja ne znam, ja jedino da kucam outfit i da mi izađe nešto pametno, jer kao ne mogu da im vidim outfit ove... E, ovo su neke random likuše. Ma da. Čekaj, ajde ovako ćemo. Yu-Gi-Oh woman. Da mi izađe ova ženka. Ne znam, ljudi, ja sam apsolutno sve zaboravila. Znači, sve sam zaboravila što se tiče crtača, ali ajmo da igramo, da budemo Monster High. Sam šaljem link u chatu, vi upadajte svi. I kaže, ja sam cura, imam Yu-Gi-Oh karte. Najče što i ja imam Yu-Gi-Oh karte, bukvalno. Tako ono, kaže, snimaj malo više, potrudit ću se. Potrudit ću se, ali ljudi, moj je problem što sam ja mnogo velik perfekcionista. I onda, ja kao, umjesto da izeditujem video očas posla, ja to editujem po Monster High. Valjda sam lepo napisala, samo da proverim. Tako da, Monster High, da.
I ja to gledam da bude sada savršeno i da bude pod konac. I onda, nažalost, zato moji videi izlaze tako često. I ono, unlucky. Zašto stvarno gledam da mi vidi budu svi kvalitetni, da svi vide imaju edit, itd., itd., itd. Kaže, Sunđer Bob. E, ljudi, Sunđer Bob je bio. Kaže, Pokemon. Pokemon isto dobra tema. Pokemon. Znate da Pokemon imaju likove isto. Jer, a tu dolazimo do malog problema. Ne možemo da se oblačimo kao likovi iz Pokemona. Mislim, kao oni... Sorry, voda. Pokemon i mali. Tako da, ono... Ja nisam odlučila ko ću da budem. Možda ova ljubičasta da budem, a? Ljubičasto bra. A nemaju pramenovi ove igrici, to je malo slamanje. Ti meni znaš da je meni sve vreme igrica pojačana. Nema se. Ne znam ko da budem, ljudi. Ne znam ko da budem. Aj, bit ću ova. Bit ću ova u sredini. A nema repove. Ne znam ko da budem. Aj, bit ću ova ljubičasta. Kad sam već nju malo prespomenula, bit ću ova ljubičasta. Ona ima kosu ljubičastu brown, ali ja ću zveknuti ljubičastu. A njen ten je baš brown. Aj, brate, bit ću ova plava. Veći mi vibe daje ova plava. A, brate, nema ovakav šorci. Ja ovako dok se odlučim, na kraju ništa neću stići. Ajde ovu plavu ćemo. Da stavimo plavu kožu, jer nekako mi je baš vibe da stavim plavu kožu. Treba mi loknasta... Ej, ko si ti da mene izbacuješ, bre? Aj, stavit ćemo ovu plavu kosu. Njena kosa je onako baš žuta. U stvari, nije baš ovakva žuta kao što sam ja stavila, nego neka ovakva. Ten joj je slabo plav, ovakav. Faca je, boga mi, ovdje našminkana. Sad, konačno možemo za nekog lika da upotrebimo našminkanu i dobru facu. Ovo je previše. Ovo mi daje nekako njihov vibe, jel da? Oblačimo se kao ova zadnja. Ovo mi daje baš vibe ove. Da, pljunula sam šminku, ljudi. Predobra je. Sad dolazimo do malog problemčića. Ona ima štikle, ali ima ovakve štikle, tako da ću ja morati patike da bih mogla da napravim da to malo bolje izgleda. Jer kao, znate da u ovoj igrici ne mogu... ove štikle da se kastamajzu, mislim, mogu se kastamajzu, ali ne mogu da budu baš... Čekaj. Daj bre neku prljavu plavu, jel ima u ovoj igrici prljava neka plava? Najprljaviju mi daj, to može. To, onda ćemo ovdje isto nju i ovdje ćemo staviti kao što su ovdje neke roze pertle. Okej, onda treba nam šorc. Šorc nam treba neka tekstura odvrtna. Znaš, iskreno, baš je ružano šorc. Pogledajte, čekaj, ajde ću uzeti ovako da otvorim. Mislim sam već što je najjače. Evo ga. Vidite da šorc ima neku teksturu. Ne znam da li ću izvesti tu teksturu. To je sad pitanje. Rekla bih da neću. Ali... Njam. Pa nije baš ovakav šorc. Pa nije ni ovakav. Jao, i ovo sad dolazimo do problema. Upadam u problem, ljudi. Pa nije ni ovaj. Aj, brate, stavit ću ovakav. Ne znam zašto nije plav. Zato što će svako staviti crni kajš i onda će to imati smisla. Evo ovako. Gore ima neku kao ovu sa kapuljačom. Tako da ćemo je staviti... Znači njoj se ovdje, njoj se ispod vidi zapravo majica na pruge, ali pruge su belo-plave. Ame, brate, zezo, ovo likuša, baću da se namučim sada oko nje dok je napravi majke mi. Stavit ću ja ispod da bude belo, a preko ćemo staviti... ne može ovako. Ovo je baš problematična likuša, iskreno. Čekaj. Da li ima neki rozi pattern koji daje vibe sirene ko na njoj? Pa ima ovaj jedino srcu lenca ovako. Vidite da ona ima neke kao od sirene, onaj kao teksturu. Jedino ovo, ali ovo baš nije... A da, ovo daje vibe sirene. Stavit ćemo, brate, ovo. Jes da nije svetlo, ali isto je sirena. E, ima svet... Ne, ovo je crveno. Pa bolje onda ljubičasto. Bolje ljubičasto nego crveno, realno. Ma to, stavit ću ljubičasto.
E, ajmo sad ove rukave da izveknemo i sve to da uradimo. Znači, stavit ću i ovo. Ovo ću isto stavim ovo ljubičasto. Ovo ću da stavim... Ovo je neki pattern plavi. Gledajte samo pattern ovoga, molim vas. Znači, kao neki plavi s nekim linijama. Tako da možemo da izvučemo ovakav pattern možda, jer drugi nemamo. Ona nema rukavice, ima roze nokte, što možemo da vidimo. Znači, ovi nokti. Nema ogrlicu. Pa ljudi, nije loše, iskreno. Pa da. S obzirom da ne možemo da menjamo puno boje. Ja sad da prvo možda može da se menja boja šorca, ali ne može. Menja se samo dugmenca ovu u sredini, ne može. Ovo je baš slej! Gle kako je slej ova kosa. Mada, ovo je baš super, iskreno. Nije moglo bolje. Ovo što smo stavili ove kao roze, ove na... Uvidi, vreme mi isteklo. Pa da, ja mislim da smo... Da, juh! Opet sam slučajno drugu privukla. Ja mislim da ovo... Šta je ovo? Čekaj. Evo ga. E, znači ovo mi je ona i ovo mi je ona. Iskreno, evo ovako ona i evo ona. Mislim da je ovo super. Nije moglo bolje. Zato što je malo teško, iskreno. Jer kao, nemamo sve te teksture i sve, pa je malo problemos. Šta bre, meni se zaznulo... Wow, ovdje dajem peticu. Sad da vidim kako se moje žene oblaču u ovoj igrici. Lajkujte stream ko nije. Idemo na 1400 lajkova ako možemo. Kaže, kako da uđem? Sad će da vidimo. Sad će da vidimo, čuj me. Ulazim u sljedeću. Za ovi ljudi što se oblače kao muškarci, ovo je respekt, iskreno. Kaže, ti si profesionalac. Hvala, kaže My Little Pony. Ali šta je? Čekaj. Pišete mi, ljudi, ljudi, Nađa kida kako se oblači. Ja ne znam šta radi ova žena, ali ona je zaslužila da pobedi. Molim vas, mnogo je zaslužila da pobedi. Tako sleje ovu igricu da ovo nije normalno, vrate. Pišete mi svi da se oblačim kao kuća buka. Ja ovaj crtani nikad nisam gledala. Ste gledali nekad ovaj crtani, ljudi? Ja ne znam ko je ovo crtani. Ali vidim da možda se izvuku dobri outfiti. O, ovo dajmo četvorku. Za malo da nisam ocijenila, iznervirala bi se. Piše ljudi My Little Pony. Al, ljudi, kako vas obučem u konja, molim vas. Jedino u neke likove... Četvorka. Četvorka, i to jaka četvorka. Kaže, Šmigo, ja sam Dracula. Drakulaura. Jao, džabe mi pišeš, ja ne znam ko je ko. Kaže, to je Dracula. Gledaj, i ovo neko u četu zna. Ovo je... ciljala ovu kao moju. I iskreno... Top. Kaže, može brac. Brac je super. Brac je super tema. Može brac. Da li se slažete da sljedeća tema bude brac? Brac, imamo milion outfita. Znači, onako kao kad ukucaš brac crtani, možeš milion outfita. Oh, wow. Ovo je baš dobro. Ovo je baš dobro. Kaže, aj super špijunke. I super špijunke su super tema. Najjače super špijunke su super tema. Gledajte vam, molim vas. Brac, kartun. Znači, gledajte koliko outfita možemo... Čekajte samo čas. Ovo isto dobro. Ljudi, tako se dobro oblačite da sam baš ponosna na vas. Gle ovo, brac, šta god otvoriš, ti možda se obučeš kao brac. Možemo da budemo... da li ste gledali nekad brac? Možda, vi u chatu. I da li znate ove sestre nenormalne? Jel znate, molim vas, ovu kako se nervira? Što... Ove! Kako sam si ja? Ovo je predobro. Bravo, ljudi. Mnogo ste se super obukli. Ove sestre su mene tako nervirale u crtaču. Ja stela da poludim od njih. Kao, onak su glupe malo. Jaoj, sljedeća tema ide, brac. Kako je pucan nostalgičan, ovo je tako nostalgičan live, znači, jaoj. Ovo je super. Ne, svi od mene imate pe. Ovo je možda, ne, petica, ne menjam. Brac kartun. A brate, možda kucam majok. Kaže, nisam stigla.
Trojka. Čuj, trojka, četvorka, četvorka, zato što nema obuću. Kaže, ne mogu da naći tu grupu gdje ti ulaze u igricu. Op, sam ja pobedila. Ljudi, ali vi vidite koliko ima dobrih ljudi. Bukvalno ova Lara Queen i ova Nađa tako kidaju ovu igricu da ja ne mogu da im prismrdim iskreno. Predobre su. Ljudi, ajmo jedno srce za njih u četu. Bravo. Tako ste dobre da ja ne mogu da verujem. Baš me oduševljavate. Kad su radili dress to impress, kao da skopirali od Brat za detalje. Bukvalno. Ajmo da budemo Brat. Jel može? Brat je super tema. Zapušio mi se nos. Brat je super tema. A ne znam, da li ima neki crtani kao Vila? Da nisu Wings, jer smo se kao Wings oblačili prošli put. Pišite mi da li imaju neke vile u ovoj igrici, ja razmišljam da li imaju. Sve mi u glavi Winx, pa ne mogu ni da se setim da li imaju neke još vile ovako. Valjda sam generisala novi server, ja ću se joinam i da smislimo šta ćemo. Kaže, može li Winx? Pa da, Winx je slay, ali fore što sam ja već bila Winx. A doduše, prošli put sam bila Bloom, sad mogu da budem neka druga Winxica. Da se još piše Winx. Kaže, Maša šmiga best friends forever. Kaže, super špijunke. Može super špijunke. Jao, ima previše tema. Veliki pozdrav za Aleksandru Srdanović. Ajmo da budemo Brat. Znači, ajmo da budemo Brat. A pesma iz Brat ide onako... Brats. Ajmo, Brats. Čekajte, prvo da uđete vi pa da kupim temu. Ona sad kao kad mi se zgliče servera, ja vam stavljam temu u chatu. Izvolite. Linkić je u chatu. Dođi na trendu. Ne znam da li da budemo Winx. Vidim da mogu ljudi spamuje Winx. Ajmo da budemo Brat. Brat z. Ajmo da budemo Brat, pa ćemo sljedeću temu Winx. Jel može? Znači, Brat. Valjda sam lijepo napisala Brat. Yes. Ajmo sad da vidimo koja Brat lutka možemo da budemo. Ovo sam inače, čekaj, Brat z crtani. Moram tako da kucam jer očigledno me hejte ovaj engleski jezik. Znači, Brat imate 1.300.000 outfita. Kako možete se obučati. Ja sam to ranije mnogo gledala, tako da ono, imate 3 miliona outfita. Kako god da se obučate, bitno je da budete Brat lutka. Ja sam imala Brat, onu, čekaj, mislim da ima Brat koji se zove Saša. Kako se ja sećam? Da, vrate, da, jaoj, Brat lutke su najlepše lutke na svetu, tako su onako baddies, da ja mnogo volim Brat. Ja ću otvoriti... Da mi je nestala ona slika. Evo je. Ja ću otvoriti ovu sliku i iskopirat ću outfit od nje ovdje. Koja je, znači ovo ovdje zadnja. Jer kao da bude malo slay. Znači kopiramo, kad vam ovako uzem slučajno OBS, ovu, kopiramo nju. Vi kopirajte koga god želite. Ajmo sad, krećemo. Znači ten je malo ovakav. Nije baš ovakav, možda je ovakav. Stavljamo kosu pravu crnu. Znači, ja mislim da se sad najbrže obučem. Da onda čitam chat kad se obučem. Stavljam kosu crnu. E sad, šminka za Brat nije ova. Nije ni ova. Možda ova. Gledajte koliko sam iskinula zelene oči. Wow! Aj stavit ću ipak ovu zapravo. Jao, vidi ovdje nije baš zeleno. Ali bolje ovo zbog... Ma, stavit ću ovu, briga me. Znači, baš ima taj vibe zelenih očiju. Ovdje možemo... Čuj, staljam kosu opet, kako se ja nenormalno. Suknjica njena je... Čekaj, možda može... Joj, sad ne znam, aj moram da probam obe suknje, da vidim koja beše suknja može tekstura na nju. Znam da jedna suknja ne može, a može i ova, a izgleda može i ova. Kako sam dobro zapravo ja zgličovala ove suknje. Ovo je tako dobro da će ovako i ostaviti. Super je, da.
Ova majica ovdje možda bude majica, pošto vidim da ima ove končiće na sredini, stavit ću ipak ovo da bude ovaj korset, jer je mnogo bolje. I taj korset ću samo da pecnem svuda crn. I samo kad bude ovaj deo, čekaj. E, kad bude ovaj deo u sredini, znači ovo i ovo, ne, čekaj bre. Ne mašnu, ej. Da si ja zeznula, ljudi, negdje mi se nije stisnulo crno, čekaj. Aha, evo ga, crno. Šta je ovo? Samo da im šta je šta. Aha, i ovo mi treba crno. Ovo je... E, ovo mi treba belo. A nije to to, brate. Čekaj, ne sviđa mi se. E, to je to. To hoću da uradi sve vreme. Da mi budu ovdje konci u sredini kao što su njoj ovdje. To je to. E sad, ona ima brtelice. E sad, njih ćemo da dobijemo tako što moramo ovu majicu ispod da zgličamo. I gled sad, dodam ovako brtele. GG's. Evo ovako, vidi. I ona ima ove duge crne čizme, tako da i to ćemo da uradimo. Samo stavimo, znači, ove čizme ovako i ovako. Ljudi, čekaj, ona ima i ove alkice ispod, ne znam kako će one da se vide. Jao, i malo mi se okrempavilo ova. Aj, nema veze. Stavit ćemo i ovako žute alkice. I šta još ima? Nema ni narukvice. Ej, zaboravili smo najbitniju stvar, a to je ovaj kapa. Pogodite šta, u igrici ima ista kapa, apsolutno. Znači, to je ova kapa ovdje i na tu kapu stavljamo, ja ne znam, pa, jao, ne može pattern! Ne može pattern, ladno! Ma daj! Čekaj, iznervirala sam se. Može na ovu kapu pattern? Sad ne vidim. Na nju može. Jao, kakva glupost. Pa ne znam onda koliko je glupo da se stavi ova ogromna kapetina. Meni se ova kapa malo čak i ne sviđa. Če da im šta se ovdje... Ma da, ova kapa je... Šta je ovo, brate, napravi... Jao, ja sam izgleda stisnula dvije kape. Ljudi, šta zasilo s ovom kapom? Čekaj, bre. Ja sklonila ovaj cvijet i ona... Jao, da, gled kako je zgličovana i nikakva. Jao, ljudi, da li ostaviti ovu kapu? Op, sam slučajno puh. Da li ostaviti ovu kapu ili ne? Ne sviđa mi se džabe. Džabe vas pitan kad mi se ne sviđa. Najviše mi se sviđa ova koja je pljunuta kapa od ove brac. Pa da, bre, nju ću ostaviti. Samo ću staviti malo da vuče na brown kasto. Čekaj. Pa da. Samo ću staviti... Ne može baš da... Joj. Koje ja probleme sad imam, ljudi, vi niste svjesni. Aj, ovako ćemo. Samo malo da vuče na brown. E! Ja mislim da sam ja ovu temu tako otkinula da... Bukvalno nije moglo bolje. Aj, recite mi, ček sam da im kako vi to vidite, moram sve vrijeme da pratim. Znači, od 1 do 10. Od 1 do 10. Bešte, žene! Od 1 do 10. Znači, ovo je ona, ovo sam ja. Ovo je ona, ovo sam ja. Prejako, iskreno. Tako smo je skinuli da ne može dalje. Samo, nažalost, ovdje je ruž ovaj tamni, što ja nisam mogla da uradim. Jer unlucky, nisam mogla, ali sam i bluzu i sve, ju. Bacite ljudi sub ko je nov, bacite like ko je star, najveće. Kaže super špijunke, može super špijunke, to je predobra tema, to se ono u potpunosti slažem s vama. Kumbrac, ajmo poziraj, no je ženo da mi poziraš tako, poziraj lijepo, ne ona ne zna pozira lijepo, vidi. Jo, ne znam. Evo ga. Wow. Predobro, iskreno. Predobro, petica. Ovdje bilo koji, bilo kako da ste se obukli... Vi biliče na vrat, bukvalno. Ja, baš me zanima da li je ova likuš uzela istu sliku koja ja. Nije. A vrate i ovo. Ovo da dajem do duše četvorku. Malo su mi... A glesa kad je uzela fazon... Ne, petica. Ljudi, svako... Kaže, ajde ninja kornjače. Kako da se obuče... Jaoj. Je znate ljudi Kim Possible? Je znate Kim Possible crtani? Ovo je predobro. Znači, sve moje žene dobiju peticu. I muškarci, ako su ovdje... Sorry... Znači, Kim Possible. Kim Possible, come maybe, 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 maybe. Znate taj crtani?
kako je to dobar crtani, kako je to dobar crtani, jaoj. U nju bi mogla da se obučem 1/1, evo kunevam se. Uuu, maco, petica. Predobre ste sve. Čekajte samo ja da uzem. Kaže, Mija i ja. Jao, i pipi duga čarapa. Ljudi, odakle vama toliko ideja? Mija i ja. Ček da im kako tu beš imaju outfiti. Da, da, da. Vidi, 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 vidi. Mija i ja. Karakteri. Karakteri. Da. Oćete Mija i ja. Samo ne znam zašto me ovo nervira ovako. Evo je jedna. Ovo, brate... Može mi... Ovdje ću da dam 4. Zato što mi je malo... Su mi čudno uklopljene boje. Ne mogu da nađem baš Mija i ja koje su... Gdje se vidi njen outfit lepo. Evo ovdje se vidi njen outfit. Da, ovo je super tema, iskreno. Ova tema mi se baš sviđa. To sam baš gledala sa Nokitom sestrom. Kaže zvončica. Mozi zvončica, mozi zvončica. Zvončica je isto super, jer bukvalno, da. Znači ovako, birajte sljedeću temu. Aj sad ću ja da stavim, jer ima previše tema koje mi spamujete u chatu. Znači, dok ja sad ovdje ocenjujem startup pool, sljedeći crtani. Znači, sljedeći crtani i dole ćemo opcije. Znači, zvončica, Winx, wow! Kruna, slej, baš je dobro. Koje sam rekla, da, Mija i ja. I šta sam rekla još? Čekaj da sam nešto srčala. Kim Possible. Da, brat, to je baš dobar crtani. Znači, Kim Possible. Sada kako se to piše. Posusa. Čekaj, ženi, da, i ovo je baš dobro. Čekaj, samo da obrišem B ovdje. Evo ga. Znači, birajte next cartoon. Ljudi, i ovaj dečačić je dobar. Znate da imaju muškarci u brac. Tako da dobit ćeš peticu. Super je. Skinny crop top. Srće, priđi mi. Ajde. Kako me boli grlce. Kako me boli grlce, drugari moji lepi. Niste svesni. Niste sve. Ajoj, ona nije stigla. Daćemo je dvojku, nažalost. Mija i ja pobeđuje. Wow, jel toliko ste volili taj crtani? Jel realno? Jel realno? Može Mija i ja. Može, može. Kaže, Mija liči na ma... žene, evo ma... Hvala na pobedi, drugari. Ajmo, izlazimo odavde. I... Znači, Mija i ja je, koliko vidim, pobednik. Obavezno, ljudi, voltajte ovo što sam stavila, obavezno, da mi kažete koju ćemo temu, jer ima različitih mišljenja. Ja ću sad opet da napravim servičić. Generate. Ok. Ovo ćemo shutdown. Znači, idemo join. Kaže Tom i Jerry. Tom i Jerry je super tema, ali kako možda izgledaš kao manekinka u Tom i Jerry-a? Malo... Kaže, liči na Mašu, please. A realno, realno, malo liči. Ajde ovako, znači, pobedila je Mija i ja crtani. Taj crtani je jako sladak crtani. Znači, Mija i ja. Confirm. Joj, ljudi, još 600 Robux ostalo. Uđete obavezno u Roblox grupu, ko nije. Evo vam link da se joinate i u moj game sada. Znači, oblačimo se kao Mija i ja. Imate u ponudi... čekaj. Neću bre da gasim ovo. No, no, no. Imate u ponudi... Kako se zove ona, ljudi, zla veštica? Mi imate, znači, nju. Dobro, ovo je do duše igračka, ali... Bože moj, imate nju, imate Miju... Open image i nju, ok, imate, znači nju, imate Miju, imate onu, kako zove ona, zli karakter, ne znam kako zove beše. Jao, ja se zaboravila, Mija i ja, zlikovci.
Jao, i da, možete budete ovaj zlikovac. Ljudi, kako se zove ona žena što je uvek smeta, što misli da je najbolja? Kako zove? Mija i ja likovi. Čekaj. Da, ima ova Lasita, jel to ona? Lasita, Mija i ja. Nisam sigurna da li je ona. Je počelo ovo? Nije još. Da, imate i nju, ljudi. Imate i nju isto. Evo su ove zločke. Imate i nju. Jao, i otvorila sam slučajno ovo. Čekaj. Evo ga. Znači imate i ovu likušu. Da, ona isto možda bude dobra. Kaže, Gardona, Mija i ja. Imate i nju, bravo. Da. Imate nju kao najvećeg zljakovca. I nju možete da se obučite jer ima ona ružna šminka, tako da ja ću biti, ljudi, Mija. Ja ću biti Mija kao main karakter. Vi budite kogod. Samo je Miju da otvorim na drugom monitoru. Pošto mi ova... Majok, bit ću Mija. Ajmo da probamo da pokidamo Miju. Mija se smeška, tu nema mnogo razmišljanja za Miju, znači Mija nam se smeška. Mija ima malo slabiji karakter, malo ovako. Tako možda. Okidoki. Kosa joj je roza. I sad pazi, njoj je kosa neki čudni repić. Ja ne znam šta je ovo. Ne znam kako baš da je napravim takvu kosu. Ima jedna ova kosa koja je nova, koja može da liči na nju, ali ona baš ima drečavo roza kosu u crtaču. Uf, ne ovakvu. E, ja bih rekla da... Brate, ne mogu da ubodem rozu boju, čekaj. Evo ga. Je li ovakva roza, otprilike? Ali ne liči mi na Miju, zato što ova je malo čudnikava. Ajmo sad da zgličamo haljinicu Minu. Možda bi mogla ova i da se zgliča ova suknjica. Možda čak ova suknjica ovako. I sad treba nam, ljudi, pattern. Pattern koji će da liči na njeno aljinče. Njena haljina ima ove kao tačkice, neke nešto. Ne znam kako ćemo ovo izvesti, jer, nažalost, ove igrici nemaju baš te tačkice. Vidim ja da ću ja sad uskoro da se prebacim u onu Minu drugaricu. Jedino što ima je ovo. Nema baš da bude... Ima ovo. Ovo možda liči, a? Čekamo da otvorim isto čest sa strane i šta pišete. Ljudi, da li može ovaj pattern za Minu haljinu? Zato što, nažalost, nema patterna, a ovaj baš daje lep vibe. U njena krila su malo čudnjikava. Čekaj da im njena... Ja, ljudi, znam. Stani. Šta ako stavim ovo... Stani, sad ću probam nešto zgličamo. Ako stavim ovu... Gde mi je roza kosa? Evo, ej! Hoću rozu kosu, stani. Brzo. Okej, treba mi ova boja. Sad probamo da zgličnemo ovo nešto. Znači, probamo da stavimo ovu kosu ovako. Čekaj da imamo kako ovo dobro izgleda. Mislim da baš i ne. A? Nije ovo baš loše. To malo je punđasta. A pazite što sam to uradila. Uradila sam zbog ovih zvezdica. Jer znate da ona ima ove neke zvezdice u kosi. Pa može... Ne, čekaj. Okej. Pa ona... Ne! Jao, i kako sam ja budala. Gle šta radim. Bukvalno se fokusiram na svaki mogući detalj, a to je baš loše. Čekaj. Evo ga, vidite. Sad ima ovaj kao glič malo u kosi. Da, brate, meni je ova kosa super. Ej, sad ne stavimo čizme njene prelepe. Možda čizme da je stavim drugačije. Možda čizme da je stavim ove ovako, čisto da bi se malo razlikovale od ovog paterna. I ne znam, ova krila ima ko bubomara, bukvalno. Sam ja otvorila... Da, bukvalno imaju ista krila, kao neke oči imaju na krilima. Aj sad imamo koji pattern najviše liči tim krilima. Ajde vidimo ovako iz početka. Znači ovaj roz je za sad prvi super. Da li imaju neke... Ovo je ružan. Ovo je dobar, ali njena krila... I ovo je dobar isto. Njena krila nemaju kao neki glič nekih... Ne znam kako da vam objasnim. Glič nekih očiju, nečega. Možda da ostavimo ova krila. A nije, brate. On ima crveno na krilima. Jao, ljudi, koliko je ovo sve zeznuto. Čekaj da imamo crvena. Ovo su baš creepy krila. Kako je moguće da nijedna krila nemaju onako nešto...
Još da su ova krila lepa, čoveče, gle. Prelepa su, brate. Ovo ćemo posle za Wings. Joj, hvata me panika, panika, panik. Stavit ćemo ova krila, bre. Ova krila ćemo staviti. Ljudi, koliko vam liči na Miju od 1 do 10? Meni je dobro, iskreno. Ovo sam kosu gore zgličala najviše zbog ove zvezdice, jer mi baš ne podsjeća na Miju. Ej, Mija ima i ovaj sad, bre, s kojim se pretvara i ide kući, stani. Ko je taj sad boje? Jel ima negdje da se vidi taj sad lepo? Čekaj. Taj sad je zlatan, brzo, ajajaj, neću stići. Evo ga, stigla sam. Za malo ključan detalj u crtaču da ne dodam. Za malo. Dobro, uspeli smo. Ocenite mi moju prelepu Miju od 1 do 10. Mija Slay. Znam da nije baš u detalj, ali kažem, ove zvezdice, ovu kosu sam najviše stavila da bi kao, ono, imalo smisla. Kaže, pokidala si, thanks. E, ljudi, Elza je bila. Kaže, Disney princeze. I Disney princeze su bile. Tamara. Tebi dajemo četvorku. Samo je da vidim one zlikovce, da se ona nije maskirala u nekog zlikovca. Stani. Nije, vrate. Kosa mi je malo čudna, iskreno. Zbog kosa dajem četvorku. Wow, ovo je slatko. Ovdje dajem peticu. E, ljudi, dok njih ocenjujemo, možete da uđete na naš Discord. Ja nekad i pričam s vama, nekad igramo igrice i to. Tako da, samo da ocenim ovo. Ovdje ćemo doduše četvorku jer nema krila. Znači, evo vam naš Discord, kako se zove, Discord u chatu. Znači, joinajte se obavezno ko nije. I što se tiče Discorda, znači uđete ovdje i na Discordu vam izađe ovako ova verifikacija. Samo kliknete ovo štiklicu i verifikovani ste. I ovoj ženi dajemo peticu. Dobro je, ljudi, tako ste slejali ovu Miju. Nisam znala da ste gledali taj crtani. Ja sam taj crtani bukvalno gledala s Lovkitom sestrom prošle godine. I kao sa svojih tad 22 godine sam, brate, prvi put gledala Miju. Ova Mija je predobra. Ova Mija je predobra, iskreno. Ova Mija je baš super. Jao, neko je napisao Moana. Jao, je to ni crtani? Znam ko je to crtani. Čekaj, ona čupava. Samo da vidim. Da! Hoćemo ovaj! Ovo je baš dobra tema, iskreno. Ovo je tako dobra tema. Da, brate, možemo, Ana. Ona je baš super tema. Eto, možemo i nju. Ovo je njena drugarica. Ali dajem četvorku jer nema krila. Zašto nisi krila stavila? Opa! Ovo je jako dobro. Ovo mi liči na neku... na nekog zlikovca. Baš je dobro. E, ljudi, jel znate crtani Scooby-Doo? Sad gledam chat sa drugarom na Discordu i on mi je napisao može Scooby-Doo. Šta mislite o tom isto crtaču? Je, Bože, mene muči voda kao da jedem, ne znam šta, brate. Mnogo... Ju, brat. Ovdje dajem četvorku, čudno mi je kosa. Bukvalno me jako muči voda kao da pijem neki gazirani sok. Ne znam šta mi se dešava sa organizmom. Možemo da budemo ljudi Lilo i Stitch. Ali malo je čudno. Ovo je baš dobro. Darija je isto baš dobro bukla. Drago mi je što se sad bukvalno svi oblačite lepo. Nije kao ono na početku neko trola. Bukvalno prvo ste istrolali mnogo. Ali ovo je sada predobro. Ovo je jako dobro. Ovo je čista petica. Ovo je baš dobro. Ljudi, tako ste kreativni da me oduševljavate. Možemo da budemo ljudi, znači, sada ću vam opet... Čekajte. I opet sam zgličovala nešto. Opet je šmigićka ćurka zgličovala nešto. Znači, možemo da budemo... ova nije imala vremena. Idemo trojka. Samo sekundu da vidim šta sam sve pootvarala. Kim Possible gasimo. Ovo su šta? Aha, ovdje smo potvarali mine karaktere. To gasimo. Da, znate koliko mi je gluposti potvorno. E, Yu-Gi-Oh smo rekli. Yu-Gi-Oh je super isto, da.
Ovo isto dvojka jer nije stigla. Brat isto gasimo. E, ok. Jop, sam ja pobedila. A zašto stalno ja pobeđujem? Zašto ne može neko drugi da pobedi? Zašto? Ali ja sam iskreno baš ovu temu otkinula. Kako sam ponosna na sebe. Preslatka sam, bukvalno. Kako mi je zapušen nos, ja nešto zdešava sa mnom. Kao da ću se razbolim, znači. E ovako, znači, sljedeće teme koje imam u ponudi, znači, next. Bukvalno ću napisati next. Znači, opet ćemo staviti Winx, stavit ćemo Moanu, stavit ćemo Scooby-Doo. I možemo još Barbie. A ljudi, Barbie smara. Ja ne znam kako se obučem u Barbie. Zašto? Ne, kaže Štrumpfovi. Ne znam kako se to kupio. Čekaj. Ne znam kako se piše Štrumpfovi. Štrumpfovi. Evo vam pool. Izaberite šta igramo sljedeće dok ja napravim server. Again. Znači, generišemo server. Ovo kopiramo. Idemo ovdje shutdown. I ja se joinam i čekam da izaberete Moana. Kako ljudi glasa za Moanu, slej. Ali Moana, ne znam, znači karakteri. Da vidimo Moanine karaktere. Ja ne znam ko se ima iz Moane. Čekaj, ovo je AI, brat. I jaoj, bukvalno ima isto ovo sa cvećem u ovoj igrici. Da, brate, gledajte, ona najče su mi crtači kad bukvalno svaka scena bude, evo, ako otvorit ću, znači, ako bude Moana, otvorit ću ovako ove dve slike da gledam teksture i to. Kao paže kako liči devojčica na nju, zakuni se, kako liči. Znači, Winx i Moana pobeđuju. GG. Pazi, vi možete da budete i ovaj muškarac, samo je realno malo čudno da budete oni. Sve što možete staviti je ovo kao telo. Ne znam da li ima još neki iz Moane karakteri. Mi samo izlaze ovi glavni karakteri. Ima ova neka baka. Nisam joj baš gledala ovaj crtan, iskreno. Ja, brate, pola crtača, znam crtače, nisam nikad gledala. Možda budemo i mala sirena i to je dobro. Ma dobro, oblačimo se koana, pa kako se obučemo, bugli smo se. Može. Može, ljudi, Moana, pristajem na taj crtani. Ajmo. Znači, gasim pool, end pool. Ajmo. E, evo vam link u chatu, ljudi, čekaj. Evo vam link u chatu. Joinajte se brzo. Ja se nadam da se ovdje barem joinaju različiti ljudi, jer ja nažalost ne mogu to da regulišem, niti mogu da vas kikujem. Sorry, ne znam da mogu da vas kikujem. To nisam ni probala, mislim da ne mogu i kao nije ni važno kogo da uđe. Svakako mi je bitno da se vi veselite i koji gleda. Kaže teletabisi. Kako da se obučemo kao teletabisi? E, super špijunke može da bude super. Može Fiće i Feđa i ona njihova sestra. Znate crtani Fiće i Feđa? To ako ne znate, ljuta sam, znači. Fiće i Feđa. Tako naš ide pesma. Fiće i Feđa je tako dobro da možda budemo njihova sestra. Jao, kada ovako otvorim, iznerviram se. Da možda znači budemo njihova sestra i njihova mama, buhvalno. Znači, tako dobar crtani da je ju. Čekaj, ovo da pogasim. Evo mi inače live studio. Ko ne zna kako izgleda live studio, izgleda ovako. Čekaj. Eto to. Ajmo da otkinemo ovu temu. Znači ovako mi izgleda Moana, da znate. Jao, ja nisam stavila temu! Jao, ja nisam stavila temu. Ljudi, Moana je tema, ljudi, Moana je tema. Znate svi sa streama, Moana je tema, molim vas. Malo sam se zeznula, jao, i nemojte da me... Nemojte da me kritikujete, molim vas. Baš sam se zeznula. Samo se obucite kao Moana. Kako sam ja budala. Sorry. Bože, zašto stavila ovu šminku?
u sad treba uposti šminku koja liči na nju, a meni nešto ne ide specijalno. Aj stavit ćemo ljudi bilo koju šminku, pa ću ja šminku lagano zameniti na kraju. Aj, opet moram staviti ovu šminku koja se smeje, jer mi ta šminka uvijek daje te Disney karaktere. Znači, znači, njena kosa ovakva je bukvalno ova kosa. Znači, gledajte koliko je ista kosa. Znači, pradobro. Sad njena kosa je crna. E sad, pazite, imaš jedna kosa... ne, više ova kosa njena. Da, više otvorenija čalo s ovom kosom. Da. Stavit ćemo nju. Da, ovo je više ta kosa, ovo je više ta kosa. Možda mi malo da posvetlim ovaj ten, nije baš ovako, možda malo ovako svetliji da bude mnogo je lepše. Ovi gore topić je topić koji nema brtele. To nažalost ne možemo jer malo je zeznuto. Tako da morat ću staviti ovako ovo na jedno rame. I ova neka boja između naranđaste, bukvalno je ovako ova neka boja. Nije baš ni ova, nego neka ovakva. Previše svjetlo. Treba mi ovakva, ali da bude prljava. E, ovu boju ćemo da furamo. I pa se sad, čekaj, je li ima neka tekstura za ovu majicu? Kad bi imala neka crvena tekstura, bilo bi predobro, ali... Gledaj kako bi bio. Ja sam mogla malo pre za Harley Quinn, kako sam glupa. Ne znam. Pa jedino da stavim ovu crvenu, jer ovo mi je sve nekako malo krš. Majok, vratit ćemo ovu crvenu i gledajte sad ću prvom da napravim neki glič da daje ovaj cvetni vibe na njoj. Tako da uradit ćemo ovako i ovo drugo ćemo staviti malo belo da podsjeća na ovu njenu majicu, jer realno ne možemo drugačije da napravimo ovu majicu. Vi ako skontate našto drugo, vi to uradite, ja baš i ne mogu. E sad, po ovoj ovdje kao na glavi imate ovo cveće i nažalost ja ili mogu da stavim cvijeće ili mogu da stavim travu. Tako da ću staviti ovu travu na glavu jer mnogo lepše izgleda od cvijeća, a i mnogo više daje taj vibe iz srtača. E sad suknja. Njena suknja je malo ova kao, kako se izrazim, slama, brate. Hvala na subu, inače svi koji se subaju izlaze na ekran. Sorry što se ja lično ne zahvaljujem, ali hvala vam puno. Slama boja, neka ova. I preko ćemo staviti ovo i stavit ćemo da to bude možda... ne sviđa mi se. Ne sviđa mi se, ljudi, ovako. Čekajte da smislimo nešto bolje. Ova suknja preko nije dobro, brat. Vidite kako ona ima 2-3 sloja. Čekaj da smislimo. Čekaj. E, promo ovu suknju i ovu preko možda. I ovu preko ćemo da stavimo ovako, a ovo ispod tamnije. Pa da, ovo je lepo. Vi kako je ovo lepo. Samo ovo ispod. To je to. To je Gigi. Znate šta je najjača fora? Što ona legit bossa. Gledajte, molim vas. Ona ima i ovaj kajš crveni. Stani, to ne smemo da zaboravimo. Čekaj. Da kopiram ja samo ovu crvenu boju. Možda, brate... Kad bi stavila malo tamniju crvenu, a? Mada, bolje malo tamnija crvena. Sada da promenim i na ovom. Da, bolje tamnija crvena. Tamnija crvena i sad ćemo ovaj kajiš da bude isto te boje i ovo da bude te boje, samo da bude malo svetlije, ovako možda, kao neki detalj. I ljudi, ja mislim da sam ja ovo džižijala. Ne može bolje. Potrudila se da lijepo izgleda u detalje, ali... Bukvalno ne može bolje. Čudim da li on ima neku... Pa nema, ljudi, nema ništa. Ali on ima neke krupnije oči. Čudim neku drugu šminku za promjenu. Jedino mogu da stavim ovo usta. Nema jedna šminka koja... Jedino možda ova šminka, ali ona mi je malo glupa, iskreno. Nije mi to ona. I ona ima baš velike oči u crtu. Nije ni ova, iskreno, njeno. Vreme. Vrstavit ću ovu šminku, ne vredi. Pa to je to, ljudi. Ocenite mi Moanu od 1 do 10 u komentarima. Ne može bolje, ljudi. Ne može bolje. Potrudila se da zgličam šta sam mogla, ali malo je zaznuta tema bila. Malo je bila zaznuta. Ali dobro, pazi, bitno je da ličimo. Pre svega je bitno da ličimo. Kako volimo ovu pozu u Robloxu?
Ali ovo je najjača poza. Sad ću ovako dodam. Najjača poza, majke mi. Jao, ljudi. Stavit ćemo ovdje dvojku. Zašto je malo omašena i boje i sve. Jedino što je pogodila je ten i kosu. Tako da ono... Kaže Ariana Grande. Ljudi, Ariana Grande, ja koliko znam, nije crtani. Jao, i ova nije stigla ništa. Daćemo dvojku. Sorry što nisam inače stavila temu ovdje gore. Tu treba da piše Moana. Nažalost, nisam stavila jer sam budala. Tako da sorry. Oh, wow, baš je dobro. Samo ću ovdje staviti da bude tema, bože tema, da bude ocjena 4, jer njen tjen je malo tamniji, tako da 4. Važi šmig i stič lagano, onda bolje nemoj niko ni da banuješ, mi ćemo. Opa! Ovdje dajemo peticu. Jako dobro. Ljudi, hoćemo sad će tema da bude... Koja je sljedeća tema? Hoćete Wings? Ovo je baš dobro. Ovo je preslatko, Ema. Bravo. Ema je Ema Slay. Kaš mi go prelepa si. Mua. Šta je ona htjela da uradi? Nije stigla ništa. Ko ne stigne, daćemo dvojku. Da ne bude baš jedinica. Hvala na followu puno. Bacite sub ko nije. Uskoro idemo na 300k. Jao, jedva čekam, znači vrištaću. Kaže, zvončica. Jao, i možda je dobra i zvončica, ljudi. Možda je zvončica sle isto. Ana isto pokidala. Petica. Hvala na subscribe-u puno svima koji se subaju, izlazite na ekran i stičom se dole, zahvaljuje. Recite mi, da li želite sljedeću temu Winx ili sljedeću temu Zla Toksu? Šta mi je bolje od ta dva? Šta je pravo? Ubre, ovdje će damo četvorku. Usrišta četvorka, bro, ovo petica, ovo je... Gle, kako ova faca zapravo lepo ide. Zašto ja nisam stavila ovu facu? Ja možda čak luda. Što svi spamujete to kuća buka? Ja taj crtani zapravo nisam gledala. O, Nađa! Ljudi, znate što mi se sviđa? Što je svako na neki svoj način zamislio ovu Moanu. I to mi se jako sviđa, majke. Baš sam iznenađena. Ovo je isto dobro. Bravo! Kidate, devojke! A ne, ovo je Teo, momci! Winx. Ajde, Winx. Sljedeća tema je Winx. Znači, automatski da ste ušli na, kako se zove, na pretraživač i da ukucate Winx vile i da mi kažete u chatu koja ćete Winx vila da budete. Ja ću da budem, ona nije stigla, njoj će dati mu, da damo trojku. Winx vila, mogla je malo stika u boljem kvalitetu da bude. Evo ga. Koja ćete Winx vila biti? Ako uspete da se joinate. Ja ću da budem... Mjuza je slay, iskreno, za oblačenje. Mjuza je slay. Sad je zamisao, znate da imaju oni repići i mogu se staviti ove dve nijanse boje. Ja ću budem Mjuza, ljudi. Meni Mjuza nije bila omiljena, ali ja ću se oblačen kao Mjuza. Da bi imali raznovrsne Winx vila. Znači, ajde izaberite koja ćete Winx vila da budete. Kaže Flora. Ok, Flora može. Flora isto ima dobra stvar. Ima rukavice, ima ove lepe, ove kao čizmice i to. I ova, znači sve su dobre, bukvalno. Ima isto, za Bloom imate čak istu majicu. Tako da, ajde ja ću biti Mjuza. A vi budite nekad, možete i Stella da budete, Stella isto slay. Stella onako isto ovako baddy. I što je najjače, imate isto ove rukavice od Stelle, imate isto Rive. Tako da lagalo, ja ću biti Mjuza. Eto, pošto znam da niko neće nju da izabere, jer kao uvijek misli da ona najružnija. I znam, uvijek mi je bilo Mjuze žao nekako. Kad god gledam crtani, ja se sažalim na Mjuzu. Ajmo da napravimo server. Znači, ljudi,
Ko želi da se oblači, budite brzi. Šaljem link u chatu i ko se prvi joina, on će da igra s nama. Znači ja shutdownem server, kaže Flora, Stella favorite. Meni je uvijek bila omiljena Flora i Bloom. Nekako između njih sam se uvijek dvoumila, vrat. Evo ljudi, link u chatu. Ajmo, 3-4 sad. Kao 3-4 sad, ono kasni live, ali... Ok, eto vam link u chatu. Jo, Boža, mi je zapušen nos. Katastrofica! Ajde, joinajte se brzo, ko želi da se oblači. Znači, još jedno ponavljam, nije bitno da li ste muškarci, da li ste devojke, bukvalno je bitno samo da se oblačite. I evo neka slika koju sam ja našla za Wings i koju možete da iskopirate. Vidite, sad je meni problem kod ove muse što ja ne mogu da iskopiram ovo, ali sve ostalo je, bukvalno. Sve ostalo je. Koja vam je omiljena Wings Vila? Vidim da svi spamaju i dalje Wings Vila. Ajmo ljudi, ajmo da otkinemo ovu temu. Znači, čekaj, evo za malo nisam kupila. Wings Vila, ajde dodat ću i Vila. E, pa Musa koja krila ima? On ima prava, plava. Jao, ja ću sve robuxe da potrošim, ljudi, plakaću. Ajde. Let's go! I Tehna vam isto slay. Nju imate isto ovu bluzu koja ima vrat. Sad ću vam pokažem Tehna koja ima bluzu za nju. Brzinski, pa ću da krenem na moju. Gle, imate za Tehnu bluzu ovu ovdje i stavite ovo sa strane kao turtleneck. I pogledaj kako podsjeća na Tehnu. Tako da ko žele bude Tehna, može bude Tehna. E ljudi, ajmo sad da otkinemo ovo. Znači, gledajte ovo. Možda će malo da se naljucite na mene zbog face, ali ja mislim da je Mjuzina faca realno ova, jer ona malo ima ove zatvorenije oči. Idemo odmah da stavimo kosu, bukvalno, znaš kako sam hajpovana sad oko nje. Znači, realno ovu kosu i sad njena kosa je onako tamno plava, znači bukvalno ova. I ovu ćemo drugu staviti isto da bude, aj, kopirat ćemo ovo odavde, stavit ćemo ovdje. I ova druga da bude onako malo, ovako da ima kao pramenčiće. Usljedušo, ovo baš nije plavo, tamno plava njena kosa, ova njena kosa je... Onako više, možda tamno ljubičasto kad malo razmislim. Tako da idemo change. Znači tamno ljubičasto i ovako pramenove. GG kosa. Idemo da je stavimo ten. Ona je ovako skroz svetla. Jaoj, molim vas, gledajte koliko daje vibe mi uze po ludeću. Ajmo odmah da stavimo sluške. Gdje su slušalice? Beše, jaoj, zaboravila sam. Evo su ovdje. Znači sluške. Slušalice njene su... Neka ljubičasta boja, boga piti šta je ovo. Znači neka između roze i ljubičasta, bukvalno ova boja ovako. Neka ta boja, tako. I onda sve ostalo da bude ta boja. U stvari, čekaj. U stvari, ovo će se ovdje, eto. Ovo će samo staviti ovako da bude malo svetlije. E, to je to. Ček, stavit ćemo ovu majicu koja je bukvalno ista njena. Znači, ista njena. I gledajte sad, pazi ovo, pošto ova majica izgleda ovako i nju možete staviti ovdje kao crop top. Znači, gledajte sad ovo. Znači, sad možda bude manja. I sad ću ispod uzem da stavim i ovo ovako. Kako će ovo dobro izgledati? Ček, sad se je malo zeznula. Stani. Ovo ispod bukvalno treba da bude ovako. Jao, ljudi, mislim da sam malo ovo zeznula. Čekaj da vidim. Da, ja sam mislila da stavim ovo kao kraće i ovo između, vidite, dima kao ovo, kao neku svilu, tako da se izrazim. Ništa, ljudi, onda ćemo staviti samo ovu dugu majicu. Čekaj da stavim suknju jer me ovo crno jako buni. Ona ima ovu pravu suknju. Tu pravu suknju ću da stavim, znači ovo neka, ona ima šljokice. Bukvalno je ovo tekstura koju Muse ima, ali bukvalno. I... Stavit ćemo ovako. I ne ta tekstura, čekaj. Gdje se nastala ova tekstura? Aha, ne, evo je. Tu teksturu ćemo da stavimo. Krila, njena krila su neka plavo ljubičasta, tako da ću sad vidjeti kako izgledaju ova plava krila. Već mi je favorit ova, ali ne znam da li ima još neka plava, pa i ne... Ova daje baš Musin vibe, ona nije ima takva krila. A zapravo, gle, ima plavu šaru i ljubičastu šaru. Pa možemo da stavimo možda ova krila, pošto mi nekako baš daju Musin vibe, realno.
Stavit ćemo čizme, ove ogromne, i samo ću ja malo da ih smanjim da bi ličila nešto, da ne budu onako pretrpane kao ove, i njih ćemo staviti bez teksture. Znači, samo da budu, znači šta je najjače, meni se sad ne sviđa boja majice i svega. Nekako kao da nismo dobro uradili. Ona ima između, bukvalno ima neku, ona zapravo ima ovu boju, ja sam malo pogrešila. Ovakvu boju, između roze i crvene, neka čudnovata boja, bukvalno. Tako da, čekaj, ovu suknju ćemo isto tu boju. I znači šta me malo nervira? Nervira me što je malo ova suknja, ček samo da stavim i ovu narukvicu, jao, čizme. Drugo ovo ne bude, ne, zeznula sam, čekaj. Ne, čizme ćemo bre staviti u istoj boji, čekaj. Ma dobro, sad ne budu malo ovako, sve tamnije, eto to. Okej. Da. Htjela sam narukvicu da stavim, iako je njena narukvica skroz gore i bukvalno je ljubičaste boje, ja ću staviti da ta narukvica ovako bude dole. Evo je ova narukvica ovdje. I sad ne znam šta sam još iskreno, šta sam zaboravila. Sad ne pogledam detalje lijepo. Pa da, rekla bih da je to iskreno. Baš liči na Mjuzu. Sad ne znam, ova krila sam malo možda slomila. Sad ne znam ni koja su to krila kad malo razmislim, jesu to ova krila. Čekaj kako bi izgledala, jao, ne ova, ne, nikako. Čekaj ima ova plava. Pa da, bolje plava, ne. Stavit ćemo ovaj dole. Koliko vam ovo liči na Mjuzu od 1 do 10? Znači, ovo je Mjuza ovdje i ovaj outfit sam kopirala. Sad hoću da vidim kako ste se vi oblačili. Jedva čekam da vidim. Koliko vam se sviđa moja Mjuza od 1 do 10? Ajme Mjuzo, poleti u nove pobjede. Evo, čekaj, ima ona animacija. Evo ga, leti. Mislim da sam je skinula skroz. Bacite like ako sam je skinula. O, jao, vidi Bloom kako je dobro. Bloom slay. Bloom petice, iskreno. Kaže kidalica. Hvala ti, Ema. U, to je Ema Zobrina. Bre, čekaj, bre, zašto ti, žena, nemaš moderatora? Stani. Ned S. Moderator, izvolite. Kaže kidalica, thank you. Da se zahvalim opet. Jao, i ona nije stigla. To je Bogdan. Bogdanu ide trojka. Sorry, Bogdane. Kaže, ima Maša i Medved. E, Mico, malo će biti čudno Maša i Medved, a? Bloom slay. Ovo je Bloom, jako dobra Bloom. Bravo, Ivana! Baš liči na Bloom. Jao, i kako ste dobre sve. Baš mu srećete kad se ovako lepo oblačite. Ljudi, koliko sati? Ja uopšte nemam pojma. Pola, 9, lol. Kaže Ema Zobrina. Izvini! Dobro, Ema. Evo, samo ću reći Ema. ovo je predobro. Ja se nadam da se nisi naljutila zbog Ema Zobrina. Nego mi je kao to, jao, ja sam budala. Ajde. Ljudi, evo Ema Zobrina u četu. Pozdravite. Jao, Jana nije stigla. Gledajte koliko je lepo krenula da radi. Jao, i daćemo trojku. Kaže, ja gledam iz početka. E, ljudi, svakako će ostati live na kanalu, tako da ono, možete gledati. Kaže, meni nikad neće se joina. Morate biti, morate imati brze prste, ljudi. I jao, predobro. Znači, ja ću sad svima da ređem petice, majke mi. Može li sljedeća zvončica? Pa može. Ja ne znam ni koliko ja live-am, ja uopšte nemam predstavu. 2 minuta i 20. Ju. Ljudi, mogu bi malo kraj da budam? Ovo je jako clean. Kako se beše zove ova vila? Na vrhu mi jezika. Flora? Ne, Flora je ona druga s brojom kosom. Mjuza, Stella, Bloom. Kako zvala ona? Molim vas, zaboravila sam. Ovo isto jako dobro. Ovo je baš dobro, vrate. Dajemo peticu. Kaže, Miko, prihvatim u Robloxu. Da li neko u chatu zna zašto ne prihvatam ljudi u Robloxu? Da li neko u chatu zna zašto me stalno to pitate? Ej, inače, uđite u grupu u Robloxu. Bukvalno mi fali samo 200 membera do 5000. Tako da, ajmo da zaokružimo...
ja sam Bloom. Jao, i kako dobro, Koso! Bravo, bravo! Ovo Bloom treba da pobedi, ovo je baš dobro. Učite u moju Roblox grupu, idemo na 5000 membera. Opala, imamo i Stelu koja nije završena, tako da morat ćemo da damo ovu bre četvorku. Jer ono kao nema štikle, a znate da sve Bloom vile imaju štiklice. Šta ste mi napisali? Kako se baš zove ova vila? Ja nisam bože ni čitala. Lejla, bravo! Jao! E, ali bugula su se sve oblačili u ovu, u Bloom. Bloom je super, stvarno. A jao, i Lea se, Lea se joinovala na kraju. Stavljamo dvojku. Jer pošto imala jedan minut, stavila je kosu, stavila je haljinu, stavila je rukavice, stavila je ten, tako da je razumem. Daću je unlucky. Rekla sam, daću je dvojku, razumem je. Kak sam ja cringer. Da vidimo koje Winx vile su pobedile. Ali, brate, moja mjuza je slay. Moja mjuza je tako dobra i drago mi iskreno što su ove Bloom pobedile. Ona likuša od malo pre je isto bila dobra Bloom. Ajmo da se slikamo. Ajmo da se slikamo ovdje, žene. Čekaj, dajte mi neko kao nešto plavo ovako, kao neko... Brate, ovo je više voda. Dajte neku plavu boju, bre. Evo ovako. Žene! Vidi, ostavile me. Ostavile me da tugujem. Evo jedna Bloom. Zdravo, Bloom! Ajde, izlazimo odavde. E, ljudi. Ajmo, kaže pepeljuga. E, znači što je najjača fora? Što možemo da budemo pepeljuga i možemo da budemo, čekaj, pepeljuga likovi. Ima ona, imaju one zle, one tri, ja znate. I bukvalno možemo u njih da se obučemo. Kad se piše Cinderella, Cinderella, ja ne znam kako se piše na engleskom pepeljuga. Na vrhu mi jezika, Cinderella. Ne znam. Pepeljuga. Čekaj kako se tačno piše. Cinderella je sam rekla. Cartoon. Ne karakter. Imate ovu babu koja se... Ima ova baba iz pepeljuge. Ima ona koja je realno baš lepa. Evo je ona. Imamo... A gdje su one... O, gdje su one nenormalne? One... Evo su one sestre nenormalne. Evo su one sestre nenormalne koje nabiju nogu u onu cipelicu. Joj, kako to dobro crtani. Evo su one. Da, pepeljuga. A ima isto i pepeljuga kad je onako siromašna. Kad ima isto i ovaj outfit. Samo ja da nađem taj outfit. E, ovakav. Aj sad ti pa nađi taj outfit, Aleksandra. Kad se ne vidi uopšte ceo. Ne mogu da nađem, ne vidi se ceo nigde. Gledaj ovo. Evo ga! Uspela sam da nađem. Znači, pepeljuga smo, imamo nju, zluka, imamo nju, glavnog karaktera. Imati muškarca, naravno, ko želi, ja gledam samo žene. Imamo ove zle sestre koje su... Pomidala kao da iz neke igrice, ovakve su te zle sestre. I imamo nju u ovom tužnom izdanju dok je spremala kuću i sve. I onda je došao princ i život joj se promenio. Tako da, izaberite u koga se, evo i ovdje isto imaju njihovi outfit. E, ovo je bukvalno svi karakteri. Ima i ova baka koja je jako dobra, tako da ono... Ali ove sestre su mi malo kriminalne. Ajde, ljudi, ja se spremni. Znači, oblačimo se kao ova pepeljuga. Koliko je mašina šminka lepa, znači, mnogo je lepa šminka. Baš sam ponosna na nju što je dodala svoju šminku. Kad ja dodam šminku, stiče onako posred obraza. Šalim se. Čekajte. Samo je da generišem novi server.
Ajmo, znači, pepeljuga. Izaberite u koga se oblačite da znate sve. Ja, čekaj da vam pošaljem prvo link u chatu. I jo, ja, ja nisam kopirala link. Eto, da sam kupila temu, morala bi da izađem. Glupača, ćurka. Čekaj. Valja sam poslala sad dobar link. Ča da kupim temu koja se zove pepeljuga. Šta je bre banovana pepeljuga bre? Ne mogu da napišem pepeljuga, gledaj ovo. What? Kako se piše na engleskom beše? Čekaj. Da kopiram tačno. Kakav hejt je ovo, evo je ovde. Čekaj. Ma nisam lepo napisala, stani. Ne da bi da kupim pepeljuga, jeste videli? Ne da bi da kupim pepeljuga, ladno. Ljudi, lajkujte obavezno stream ko nije. Obavezno. Meni krče creva, nisam gladna. Ovo je boleštija. Ja ću se oblačim kao pepeljuga. Ja ću da budem pepeljuga, ali može. Znači, bit ću pepeljugica koja izgleda ovako. Ajmo da krenemo u oblačenje. Znači, za pepeljugu ima ona velika haljina koja, znate sami, ova haljina ovdje i koju ću odmah da transformišem da bi mogli da se fokusiramo na druge stvari. Samo moram da ubodem boju, brate, haljine. Treba mi bukvalno nežna plava koja mi nešto baš... I ne ide da je nađem. E, ova plava, to nije baš ovakva, malo je nežnija. Ne, ovu ćemo. Stavit ću nju ovdje i stavit ću i nju ovdje. E, pazite sad. Sad trebam da se vratim na ovo ovdje i da stavim ovako belo. Jer vidite kao... Juj, opet sam pogrešila. Jer vidite kao da ima ovo između bela. Stavit ćemo joj rukavice. Rukavice koje su isto u nekoj... plavoj nijansi, a znaš šta je fora? Uopšte nije dobra plava nijansa koju sam ja izabrala. E, ovo je dobra plava nijansa. Ova je nijansa sad top koju sam našla, tako da ću nju zapravo staviti na haljinu jer mi se... Da, vidi koliko je ova nijansa bolja. To je to. Da, ovo je super. Ona ima one cipelice, znate i sami, koje je obula i ona mi više daju onako bijeli vibe na njima. Stavit ćemo ovaj ten, stavit ćemo neku kosu koja liči na nju, či kosu šminku. Ona se... Ju. Šta je bravo, što ne mogu da primaknem ovdje, čekaj. Evo ga. Stavim, ona se svuda smeje, ona izgleda ovako. Pa iskreno, jedina šminka koja mi liči najviše na nju je ova šminka ovako. Jer nekako mi je ona sva pufnasta u faci. I ona ima gore crnu... Znaš što je fora, bre? Bolje ovo belo da ne stavimo ovako, jer nekako nije dobro, bre. Ne sviđa mi se ovo belo, stani. Stavit ćemo da cijela haljina bude plava. Sad ću da dodam detalje. Ona ima ovo na ramenima. Ima i ovo. Sorry, više ima... Sad da su ove rukavice predugačke, jasu. Ništa. Stavit ćemo onda ovo. Ne čarape, bože. Ne čarape, nego ovo ovdje. I to sve treba da bude u ovoj nijansi i ovoj ovako. To je to. I sad, koliko vidim novi slici, a gledajte ovo, novi slici ima ovo crno. Dobro, ovu sliku ću da ugasim, ovu sliku ću da ugasim. Novi slici ima plavo. Aj, brate, stavit ćemo crno da ima više smisla. Znači, stavit ću ovo, to da bude onako full crno. I šta ima još ova žena prelepa? Pa pazi, za promjenu ova žena ima i kosu, znaš, Aleksandra. Ima ovo na glavi što je onaj rajfić. To ćemo staviti u istom ovom... Kako čudno kad je ćelava. Stavit ćemo u istoj ovoj nijansi. Može i ovo gore da bude. U stvari, vidi out logo, to nam ne treba. I ajde ubodemo neku... Kako su ovo troleri, bro? Šta rade, bro, ovi ljudi? Su ušli neki troleri da ih pretučem. Ustaj! Vidi ovo, ne mogu da stavim ovu... Ne mogu da stavim kosu. Ne, sad će nekog da izbaci od njih. Evo nju izbaci. Ustaj! Dobre. Čekaj da im koja kosa najviše liči na nju.
na nju. Ja, ljudi, umirem od ove vode. Ja ne znam šta mi je, bukvalno umirem. Kao da pijem, ne znam ni ja šta. Baš se čudno osjećam. Treba mi neka punđica. Punđica jedina koja ima je ova. Tako da ćemo staviti tu punđu. I sad njena kosa, nijansa je... Bukvalno, ali bukvalno žuta, tako da... Koliko smo ovu temu pogodili, ne znam. Ali meni liči, iskreno. Samo ja ne znam kako da vam pokažem ovo lepo i da vidite mene i nju. Evo, ako ćemo, evo mene, evo nje. Jer ne mogu nigde da stavim, da vidite, u stvari čak i mogu jedino da smanjim ovo ovako. Evo ga! Evo ljudi, koliko vam liči od 1 do 10? Pazi, tu naravno ima greškice, jer tipa ne možemo ovo bijelo ispod da stavimo, ne možemo isti korset da napravimo, nema iste bretele, nema ovo, nema ono. To sve stoji, ali kontam da, na primjer, ovo, to smo uspeli. Šminka liči na nju, ovo ima na glavi. Ej, poni mi neke minđuše, ovo, ne znam da su minđuše ili šta su. Pa više rajv, Boga pita. Aj, stavit ćemo onda i one minđuše kao što sam stavljala malo pre, one krugove. I samo ću krugove da udarim bele unutra. Znači ovako. I ovo dole, bukvalno nek bude boja kože ovako da se ne vidi. Eto, to je to. Kaže, ja sam sestra. Slej, ova crvena slej. Bukvalno iskopirala. Kako ona stavila ove male rukavice? Čekaj bre, ženo. I ovo možda bude kraće. Genes, kako stavila ove male rukavice? Ove male rukavice su predobre. Ja sam nešto zeznula. Ne znam. Neka go ovako. Ljudi, lajkujte stream, ko nije, idemo na 1700 lajkova. Ajmo, princezo, da malo plešemo. Lolo, celi dan i no... Otplesala sam malo neki balet. Ovo Marta troluje. Za trol jedinicu. Šanice, kontakt da nije stigla, daće moju dvojku. A što znači, i ova kosa daje vibe ove pepeljuge. Mi plešemo, no, cijeli dan i noć. Ovo je baš dobro, iskreno. Samo sekundu da vidim nešto. Ovo je jako dobro. Ovo me dajemo peticu. Baš je dobro. E, ljudi, ko se nije joinovo u moju Roblox grupu, imate je pinovano da vas ne bi smarala na stop. Joj, Teo Meo, tako isto sleja ovu igricu. Znači, ljudi, mnogo vas je danas bilo kreativnih i mnogo sam ponosna na vas i mnogo mi je drago što ste bili na live-u i sve, baš nam jako ponosno i bukvalno držimo 600-700 ljudi sve vreme koji igraju s nama, koji nas podržavaju, koji nas ocenjuju. Kaže, imaju duži kraće rukavice, ti si, pa ja sam budala, šta ćeš? Ovo je dvojka, jer kao malo mi se zgličovano, malo mi se ne sviđa. Verovatno je bila zamisao da se napravi ona pepeljuga kao dok je kao siromašna i sve. Wow! Ovo je baš izgličovana dobro kosa. Ne sviđa mi se jedin ovaj šal. Tako da zbog šala četvorka, ali baš je dobro, iskreno. Kosa je dobra. Kaži, kad sam bolesna, mogu te gledati. Brz oporavak ti želim. Što znači, ja sam sva neko nikako plašim se da se ne razbolim. Ovo je isto dobro. Dajemo peticu. Može srce za screen. Ali obožavam to srce za screen, majke mi. Mi plešemo, lolo, cijeli dan i noć. Jao, i gledaj koliko je dobra ova haljina. Ja Bogdanu dajem peticu. Ovo je baš dobra haljina. Majke mi, baš dobra haljina. Kaže, igri nešto drugo. E, danas ćemo ostati samo na ovome.
pa ćemo u nekom sljedećem live odigramo nešto drugo. I ovo petica. Super ste ljudi, baš ste otkinuli ove teme. Kaže, baguje live. A kako je baguje live kad imam, brate, dobar, mislim, trenutno dobar internet koji ne zabada? Kaže, podijelila sam 3 storije. Ljudi, ko me ne prati na Instagramu, zovem se Smigicka. I jao, i ovo je slej. I ovo isto baš dobro. Na Instagramu se zovem Smigicka, tako da ko me ne prati, trk na Instagram. Bukvalno mi fali, ja mislim, malo do 40.000, sad ćemo da vidimo. Da, bukvalno gledaj koliko mi malo fali do 40.000. Jedan klik, najjače od sve. I ovo je jako dobro. Ljudi, slejali ste ovu pepeljugu, iskreno. A najjače što se bukvalno svi obukli. Isto. Kaže, molim te, poziraj za sliku. Jel ne baguje live? I da vidimo koja pepeljuga je pobedila. Bravo Bogdane, iskreno, baš si otkinuo ovo. Baš mi se sviđa što je stavio zapravo ovu suknju ispod. To je dobar glitch, svaka čast za Bogdana, svaka čast i za Niki, svaka čast i za sve vas prelepotice. Ljudi, mnogo sam već lajvovala, bukvalno nisam osjetila da, ček samo da ja namestim sebi ovu kameru malo da spustim. E, to je to. Nisam uopšte osjetila da lajvam oko dugo, vidi mi se u očima da lajvam dugo. Nadam se da vam se ovaj lajv svidao. Bukvalno upadam u 3. sat lajvovanja skoro. Nadam se da vam se ovaj lajv svidao, da ponovim. Hvala vam svima što ste bili tu. Hvala vam što me podržavate na svakom lajvu. I vidjet ću za neki sljedeći lajv da smislim isto neku temu. Ja se nadam da vam se sviđe ovako ovi crtači. Prošli put smo bili poznate ličnosti. Pa crtači, pa ću vidjeti, ne moramo da igramo ovu igricu, možemo neku drugu, tako da ono. Hvala ti Aleksandar Nub na subu i hvala svima koji se subaju. Izaći ću ovdje ako ne izađu, jednostavno se gliča. Ljudi, odoh, nešto je mnogo muči ova voda koju sam pila. Bukvalno mi voda ovdje mi stoji u žilama, znači. Tako da ono, vidimo se. Hvala što jednom što ste bili tu. Jedno veliko srcu lence za vas s mojim novim noktima. Vidimo se ljudi, ćao! Mua.